Dobar dan, ja sam Manja Grčić, vi gledate Mi danas, a ovo su teme sa kojim se danas bavimo. Nakon optužbi da je reper Uroš Radivojević zlostavljao bivše devojke, žene su odlučile da odgovore na pitanje zašto nisi prijavila nasilje. Tim povodom nastao je hashtag Nisam prijavila, koji je preplavio društvene mreže. Zašto žene ćute o nasilju? Društvene mreže potresle su ispovesti devojaka koje tvrde da im je sipana droga u piće. Opasni sintetički narkotik, GHB, ili u žargonu G, ili droga za silovanje pojavio se u klubovima u Srbiji. Kako prepoznati simptome na vreme i zaštititi se? Jovana Marjanović, koja je prošle nedelje nestala na Zlatiboru, pronađena je mrtva. Na njenom telu, kako pišu mediji, nije bilo tragova nasilja. Tragičan kraj potrage otvorio je mnoga pitanja. One su jake, lepe i uspešne. Kako je to biti drugačiji, a živeti sa predrasudama i uprkos tome ili baš zahvaljujući tome i uspeti? Mi o sedmoj dimenziji. Šta sedam različitih žena imaju zajedničko? Naša Danica danas otvara vrata društvenog centra Zvezda, koji je nadi u velikom broju mladih bez roditelja dao novu nadu u budućnost. Nažalost, proglašen je na teritoriji grada Novog Pazara povodom tragične smrti četvorice mladića u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć. Poginuli su mladići iz automobila kraljevačkih registracijskih oznaka koji je sletao sa puta nakon sudara u kojem je učestvovalo više vozila. Nakon sudara u naselju Lukare na magistralnom putu koji vodi ka Crnoj Gori, četiri osobe su poginule, a dve su teže povređene. Povređeni su vozač, trudnica i trogodišnji dečak i oni su u Novopazarskoj opštoj bolnici. U Novom Pazaru proglašen je dan žalosti, a predsednik Srbije je obišao povređene. On je poručio da je cela Srbija ožalošćena i izjavio saučešće porodicama nastradalih. Hashtag nisam prijavila. Do sada je iskoristilo oko 16.000 korisnika Twittera. Prva ga je upotrebila Nina Stojaković, politička aktivistkinja, koja je na svom Twitter nalogu podelila šta se dogodilo njenoj sestri Lidiji, koja tvrdi da je trpela nasilje od svog bivšeg dečka repera Uroša Radivojevića. Moju rođenu sestru Lidiju, koja godinama pati od depresije, je godinu i po dana u kontinuitetu tukao momak s kojim je živela. To smo saznali pre mesec i po dana kada je skupila hrabrost da ga ostavi i vrati se kod naših roditelja nakon što je pokušala da se ubije. Jutros je bila u policiji u Milana Rakića gde je rečeno da ne mogu da urade ništa jer nema izveštaja lekara iako ima nekoliko svedoka. Ovako je Nina započela svoju priču na Twitteru koja je vrlo brzo eskalirala do te mere da je hashtag nisam prijavila preplavio ovu društvenu mrežu. Do danas napisano je 16.000 tweetova devojaka i žena širom zemlje i sveta koje su pretrpele neki vid nasilja koje nisu prijavile do sad. Ispovesti na Twitteru ne samo da su oslobodile devojke i žene da posle ko zna koliko godina ili decenija podele užase kroz koje su prolazile, već su neki od njih i osnažile da zatraže pravdu. Tvitovima su se pridružile i poznate glumice Daniela Steinfeld, koja je napisala da nije prijavila silovanje jutro posle jer je bila slomljena, ali i glumica Bojana Maljević, koja je prvi put priznala da je preživala užasno nasilje. Ona je u svom tvitu napisala zašto to nije prijavila. Do danas je oko 16.000 žena objavilo tvitove sa hashtagom nisam prijavila. Kako navode neki mediji, devojka koja je trpela nasilje, iako se obratila policiji, nije podnela zvaničnu prijavu. Zašto ćutimo? Da li smo krivi mi ili smo mi kao društvo krivi zbog toga? Sa nama Gordana Mišev, ekspert za bezbednost, Snežana Repac, psiholog, a stiže nam i Irena Molnar iz Regeneracije. Vas, dragi gledalci, pitamo da li biste prijavili nasilje. Dobar dan i dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Ja moram da priznam kad sam videla, ja mislim da sam preksinoć prvi put videla ovaj tweet, prvi ili možda jedan među prvima i pratim među 24 sata šta se u stvari dešava i ne mogu da ne čitam, te ispovesti su strašne. Prvo me je iznenadilo i da su muškarci odlučili da pod tim istim hashtagom prijavljuju. Da li ste vi videli to i koja je vaša prva reakcija bila?
Ja sam zaista oduševljena kao neko ko se jako dugo bavi ovom problematikom. Ovo je jedan od najlepših gestova. Ovo je na nivou onoga što je bilo u Rumuniji sa crvenom cipelicom i u drugim zemljama. I meni je drago... I možda onaj Me Too u Americi, je li tako? Jeste Me Too u Americi takođe. Ovo nije bilo samo komentari na, da kažem, srpskom Twitteru. Tu se pridružili iz celog regiona žene i muškarci. I to je jedna najbolja poruka našem društvu da se polako budimo iz te nostalgije. Ja često umem da kažem da Balkan nije geografski pojam, već bukvalno pravac u psihologiji. Kada u pitanju porodično nasilje, to je zaista alarmantno da preko 300 žena, 320 žena bude ubijeno za 10 godina. To znači 30 žena godišnje. To znači 400 dece bez majki i ujedno uglavnom bez očeva koji su privedeni zbog toga. Zašto žene ćute, to treba da nađemo baš u našem društvu odgovor. Zašto se osuđuju žene? Šta je sekundarna viktimizacija žena koje prijave, iako prijave, šta one prolaze? Ja bih volila da zaista ovde gostuje neka žena koja je žrtva nasilja, jer ja sam imala prilike da gostujem i sa samim nasilnicima i oni apsolutno nisu svesni da su nasilnici, oni pričaju kako se oni bore za porodicu, kako su oni htali nju nešto da nauče, oni to uopšte ne smatraju nasiljem. A naše društvo kao društvo očekuje od današnje žene da bude pre svega domaćica, majka, supruga, poslovna žena, da ispunjava sve uslove i da eto bude nosioc te porodice. I ako ne uspe... Ali da usput može i da bude zlostavljena. Da. E, onda mora da trpiš jer ti si nešto pogrešno uradila ako taj brak ne uspeva. Znači, mnogo je velika odgovornost. S druge strane, velika odgovornost i na muževima. Ipak je ovo Balkan, on treba da izdržava tu porodicu, on mora bude glava porodica, on mora bude gazda. Ljudi koji su nasilnici su jako osetljivi. Reaguju burno na svaku provokaciju ili ono što njima čini provokacija. Tako da je to jedan, da kažem, interaktivan odnos koji dovodi do nasilja, a najveći problem je društvo koje ne pruža podršku tim ženama koje su žrtve nasilja. Koje izađu i kažu. Kako ste vi reagovali? Na hashtag. Pa, znate što, to je isto negde tradicija u poslednje vreme uspostavljena još... Još početkom prošlog veka je bilo nekih indicija da treba da se donose amandmani koji će govoriti o zaštiti žena, pa se onda sa tim stalo. Negde u Americi isto pokrenu taj pokret Me Too, koji ne treba povezivati sa ovim što je kod nas postalo kao nisi sama, jer su dve različite ove poruke. Iz pokreta Me Too je bila više poruka da se negde... znači kontrafeminističkom pokretu, da ne bude sada mržnja i rat između muškaraca i žena, kako se on na kraju i pa da, ali je Me Too pokret nastao iz priča o zlostavljanju seksualnom od strane producenta Harveja Weinsteina, tako da u tom smislu jeste isti povod. Jeste, samo što je bila, više je bila misija tog pokreta da se negde ujedine, da se pomire u stvari polovi i da se otvori sada novo pitanje kako u nekom novom dobu oni treba da žive zajedno, da stvaraju porodice, da se vole. I poruka je u stvari da treba da bude podrška. Znači, e sad, što se tiče ovih tema koje se pojavljuju i koje negde mogu i da promovišu sada tu ideju ili da isplivavaju teme koje su bile mnogo veće opterećenje za društvenu zajednicu, vidimo da se najviše to kao seksualno ropstvo pojavljivalo kao tema. I ovo sada što mi govorimo, sad ja ne znam za taj hashtag, moram odmah da li se tu samo prijavljuje nasilje ili seksualno nasilje? Ne, ovde se prijavljuje nasilje tačka i uglavnom se počelo je kao prijavljivanje nasilja nad ženama, međutim, umeđu vremenu su se pojavili i mnogi muškarci koji su na Twitteru ispričali i svoje priče uglavnom o seksualnom nasilju. Tako da i mislim da je... cijela tema je u stvari nasilje, pre svega nad ženama, ali u stvari nasilje nad svakim. U stvari kad bismo samo znali, da, ko je u većini, da li se već... U Americi, nećete verovati, po nekim istraživanju, ja sam radila ženu u kriminalnom nasilju i tako dalje, u Americi češće muškarci prijavljuju nasilje nego žene, što je ovako fascinantno, ipak je ovde Balkan i muškarci ovde, čak i kad se to desi, retko prijavljuju. I opet, i kad prijavljuju, muškarci su stvarno u mnogo manjem, kako se broju, žrtve nasilja nego žene. Znači ovde sada pričamo više o ženama zato što one su u najvećem broju žrtva. I vi kad pogledate u Požarevcu, u ženskom zatvoru, sve žene koje su ubile muževe, bile su žrtve nasilja. Iskoristit ću samo priliku da pozovem našu treću gošću, Irenu Molnar iz Regeneracije. Dobar dan i dobrodošli, Irena.
Dobar dan, bolje vas našao. Htela sam da prvo negde podelimo utiske o hashtagu koji se pojavio na Twitteru. Da li ste vi obratili pažnju, da li ste čitali? Naravno da jesmo. Mi, kako bih rekla, nismo detaljno prolazili još uvek kroz tabelu. Znamo da je online i mislim da ćemo već ove nedelje mi uneti podatke iz našeg istraživanja koje smo radili prošle godine, a to je zašto i koje nasilje žene nisu prijavljivale. Prošle godine smo radili istraživanje u okviru projekta Sexism Free Night koji se odnosi baš na noćni život i seksualizovano nasilje u noćnom životu. I kroz to istraživanje 275 žena je odgovorilo. Pošto je istraživanje bilo evropsko, mali jedan fokus je bio usmeren na Srbiju koja je sprovodila Regeneracija. I da, mislim, žene generalno nisu prijavljivale nasilje. I koji je vaš, kako ste reagovali kad ste videli to? Zastrašujuće. Zastrašujuće koliko... kakvih sve priča ima, zastrašujuće je to da mi nemamo sistem da na to odgovorimo. Ja sam baš htela, mislim da sam izdvojila i par nekih tvitova od sinoć, samo da vidim da li sam, da li to imam. Uglavnom, ono što su žene rekle, nisu prijavile zato što ih je bilo strah da im neće verovati. Nisu prijavile zato što ih je zlostavljao član porodice. Nisu prijavile zato što, odnosno, ne da nisu prijavile, čak nisu nikome ni ispričale zato što je to bio komšija ili neki porodični prijatelj. Mislim, to su stvarno strah. A onda vidite reakciju ljudi na Twitteru, jedan deo njih koji reaguje opet onako kako da razumemo zašto u stvari žene ne prijavljaju. Ne znam da li ste videli i reakcije. Mi morate praviti jednu razliku. Ja jako poštujem Regeneraciju, imam sjajne istraživanja i često se pozivam na vaše izvore. Ali moramo da napravimo jednu razliku između nasilja pre 2016. i posle 2016. Znači, naše koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost napravilo ozbiljan iskorak kada je donela nov zakon o porodičnom nasilju, što je dovelo do toga da se obuči 1350 policajaca. Znači, jako je bitno kako institucije kao institucije reaguje prema žrtvi. Vi ste imali slučajeve, možda je neko tu promakao, kad je prijavila nasilje, policija je došla i mužu i ženi izrekla mere zabrane uznemiravanja javnosti. Znači, otišli su na taj zakon. Ne, jako je bilo svjedoka. Mislite pre? Da, pre. Onda ste imali ovdje tu policiju, oni ne znaju kome da veruju. Znači, nisu bili obučeni za to. Žena se odmah gleda kao neko koji je prevario, muž ko zna šta sve napriča, uvodi u prevari, fler tu, tamo, vamo, onda ona policija ne zna ni kako da reaguje. Prosto nisu bili obučeni. U sudu isto. Kada dođete, vidite porodične nasilje, mislim da svaki sudija je bežao od toga. Drugo, nasilnici kao nasilnici ne napadaju samo supruge. Oni prave probleme u Centru za socijalni rad. Jeste imali prošle prepšle godine i ubistvo, tako, ispred Centra za socijalni rad. Napadaju sudije. Vrlo osjetljiva stvar. Tek 2016. uveli su mere da se prvo nasilnik skloni. Vi morate da znate da su često žene ekonomski zavisne. Znači, one čak i da prijave gde će, kuće, on preti da će da je oduzme decu, možda je nezaposlena, možda ima manja primanja. To je apsolutno netačno. Vama decu ne može niko da oduzme. Žene prvo moraju da znaju da kad podnesete tužbu za razvod... Ali to baš nije tačno da vama decu niko ne može da oduzme. Ne može da uzme sve ako niste narkomanka, niste... To baš nije tačno. Pa nije da nije tačno, mislim, žene, ako ste nije sposobne... Pa imali smo slučajeve žena kojima su oduzete deca. Obično da su disfunkcionalne. Disfunkcionalne, da. Znači, nešto mora da imate... Upravo to. Ne, ja znam da pravno je to tačno što vi kažete, ali ću da kažem da ne govorim sad samo za Srbiju, nego govorim i po celom svetu, sigurno znam za region, se dešavaju slučajevi gde se majci koja je sasvim sposobna oduzimaju deca zato što muž ima bolje veze od nje. Dobro, to se, kažem, dešava. Zato i pozivam sada da se za ovaj referendum glasa i da dođemo do toga da naše sudstvo bude apsolutno nezavisno, da se njima dignu plate, a ne da zavisimo od toga da li će neki kriminalac ili nasilnik da časti sudiju i da ima problema. To su retki slučajevi. U većini slučajeva žena zaista dobija decu, dovoljno je da ona sposobna, da je ona majka. Mene je oduševila psiholog jedna kada je pričala, ja sam imala prilike da sarađujem sa Centrom za socijalni rad i kaže, da li
Centra socijalna radnog, on ima ulogu pomirenja. Znači, jao, vidite ovu decu, vidite i teriju ženu da se pomiri, ona osjeća krivicu, onda jao, rastura brak, deca ostaju bez oca. I onda je psiholog rekla, stvarno, ako vi mislite da će deca, pored tužne, nesrećne, isprebijane majke, da odraste u kvalitetnog čoveka i kvalitetnu ženu, vi se varate. Znači, vi prvo morate da mislite na tu decu. Vi prvo morate, kad meni neko kaže, on je dobar otac, ali je loš muž. Pa ne može, neko ko tuče majku svoje dece, ne može da bude dobar otac. Ne daje dobar primjer toj deci, jer će tu decu naučiti sutra budu nasilnici. Znači, u 90% nasilnici su ili sociopate ili psihopate. Znači, neko ko je takođe preživao neko maltretiranje i nasilje u porodici i odrastu u disfunkcionalnoj porodici ili je prosto rođen sa tim defektom da prosto nema sposobnost emocija. I to nisu ljudi da vi mislite su to neki alkoholičari, neki katastrofa. To su ljudi koji su ugledni, koji idu na posao, što vi kažete, neki koji imaju uspješan biznis. A to ne znači da nisu isfrustirani i da ne maltretiraju i ženu i decu. I pri tom mi kao društvo kad pogleda nekog uglednog čoveka, ja nikad ne bih rekao da on tuče ženu. Znate, i dobro, to je ali, taj... ali ono što mene zanima jeste, to su sad slučajevi gde vi govorite žene koje nemaju ekonomska sredstva i to, ali mi živimo u društvu i ne kažem čak, uopšte ne, opet ne govorim o Srbiji, govorim i globalno. I u Americi se to isto dešava. Mi živimo u društvu gde se ženi ne veruje. Apsolutno. Na planeti Zemlji se ženi ne veruje, po defaultu. Da, to jeste nešto što je neko nasleđe naše, kad su žene bile opažene kao inferiornija bića nad kojima treba izvršiti dominaciju. Tako i je. Muški pol je, znači, vekovima vršio tu vrstu neke marginalizacije samih ženske psihe, ženskog mentaliteta kroz patrijarhalne obrasce. I tu stoji, tu treba tražiti rešenje u stvari pojave nasilja. Mi možemo ovako simptomatski rešavati nasilje, znači, ali ne otklanjati uzrok. Znači, svi ovi zakoni... Ovo je... Ja o tome želim da pričam. Evo, pa ja baš da... o tome želim da pričam. Ali zakon o sprečavanju nasilja vam dođe kao na primjer, ono kao krajnji stadijum, neka hiruška operacija kada eto možete da amputirate, a pre toga niste dali osnovni antibiotik ili ako ništa drugo popili čaj. Eto, to je ta, toliko je ta distanca od prevencije do konačnog, u stvari, rešavanja problema. E sad, to kako je veliko pitanje. Pa ja mislim, ja kao psiholog stvarno, znači koji radi u praksi i radim ovako i u raznim savjetovalištima, znači ja stvarno ne vidim drugo rešenje sem prevencije. Sad sam saznala dok sam dolazila baš od vaše kolege da je bila čak jedna inicijativa MUP-a, a to je bila i moja ideja koju sam ja rekla na jednoj televiziji, pa vidim da je čak i plasirana kao neki insert, jer se očigledno ta ideja možda čini interesant. Ali vidite, ako postoje sistematski pregledi na ranom uzrastu koji čine timovi pedijatar, fizijatar, sad već zavisi... Psiholog. Ne, to nije. To samo ukoliko je dete u riziku, pa ide kod psihijatra dečega. Znači, ne postoji uopšte to. Deči psihijatra, odnosno... Ja pokušam da se setim sad kad su mi deca išla na pregled. Ako baš dođe do problema. Znači, nema. Ima defektolog, logoped to ima. Logoped za ulazak u školu, da. Ali vi kad idete, malo dete kad vodite na sistematske preglede, odnosno oni su samo periodični prilikom tih važnih početaka tipa polazak u vrtić i škola, znači vi nemate pregled psihologa ili deči psihijatar neće morati, ali ima više psihologa koji bi trebalo da budu uvršteni u toj da se negde evidentira. E sad, i to je, znači da se evidentira možda neki rizik u ponašanju deteta, znači neki eventualno neurotski simptomi, vezivanje, attachment, odnos, interakcija sa roditeljem, znači prosto da se negde, ja sad dajem ovako predlog, mislim to može naravno se razradi, ali prosto neki kao screening, neki uvid koji bi bio praktično više i podrška i informacija roditeljima, koju mogu da posle imaju u vidu kada vaspitavaju to dete, znači koji su eventualno njegovi rizici, šta može da se poboljša i na što treba da se ukaže pažnja, na što da se pazi. Znači to bi bila neka lako generalno preventivna mera. Druga preventivna mera bi bila vaspitanje muškaraca, što mislim da je kod nas u stvari uzrok svega. Znači, mi govorimo da su žene zlostavljene, da su žene, zašto je to pojava tako sklopljena? Zašto je došlo do nasilja? I zašto muškarci vrše nasilje? Znači, taj odgovor treba tražiti u njihovom mentalitetu.
Pa taj njihov mentalitet zavisi od toga. Koji zavisi od majke. Najviše od majke, upravo to. Znači, upravo to. Znači, odnos u raznim kulturama, to su različiti odnosi. I šta je bio patrijarhalni obrazac i da li ovo sada što mi imamo, ovo nije više patrijarhalni obrazac. Jer ovde je sada patrijarhalni obrazac, šta to? Znači da je neko ko je nosio sve pravne poslove domaćinstva, znači nosio odgovorno za domaćinstvo, jer su bili svi neobrazovani, pa i sad ovaj što ima mušku jaču konstituciju, on može da bude pogodniji za neke druge. Znači, to je sasvim druga priča u odnosu na ovo koje su u našem vremenu, kad su zadržali samo privilegije, a izgubili je pojam obaveze. Tako je. I to je ono što se dešava našim muškarcima koji su sitne i zaštićene. A žene su preuzele sve više i više obaveza. Da, da, da. Preuzeli obaveze i naravno da su toliko potisnute u drugi plan, ne mogu da dođu do izražaja, a onda se pojavljuje neko ko je njihov kontrolor i ko će sada da ih... Pazite, nasilje ne kreće od fizičkog, nego kreće mnogo, i to je isto treća mera prevencije u stvari, koji su koreni nasilja u jednom paru, u jednoj porodici. To je pre svega psihološko-emotivno, kako njihov emotivni obrazac funkcioniše, kakav je njihov emotivni odnos. Kada on počne da se demontira, kada on počne da se raspada, onda kreće u drugi nivoj nasilja. To malo ne može da krene od vikanja samo, je li tako? Da, kada ono prvi nivo nasilja je, ne znam, vređanje, ne znam, možda tako psovanje i tako dalje, već posle toga ide manipulacija kao neki drugi vid nasilja, kad kreću ucene, kad kreću pretnje, oduzimanje, kontrol i tako dalje. I onda treći nivo nasilja... I vi se izgubite kao žena u svemu tome? Da, da, da. Suština je da se žena povuče i da izgubi svoje samopouzdanje, da nema više, da se osjeća krivom. Znači, ta manipulacija ženom u stalnom nekom utarivanju u ulogu krivice, nekoga ko je kriv, ko greše. Eto, to je sada nešto što kompletno celu ovu priču boju. U stvari, to je naš mentalitet i vaše pitanje zašto žene ne prijavljuju nasilje. Može da se traži i ovde. Da li se ona smatra krivom da je izazvala da dođe do nasilja? Pa, obično. Pa, Irena, vaše istraživanje se baš bavi i tim, ali tako vi radite sa žrtvama nasilje. Mi od januara počinjemo da pružimo psihosocijalnu podršku za žene koje su imale iskustvo u korištenju droga i u vezi sa nasiljem. I već nam se javio veliki broj devojaka da zakaže termin, prosto iz razloga što ova sad poslednja priča sa spajkingom i noćnim životom jeste jedna situacija koja, kako bih vam rekla, vi nemate, ako vam se ništa nije desilo i nemate fizičkih povreda, vi nasilje ne možete prijaviti. Ako je supstanca iz vašeg tela posle 12 sati isparila, vi opet nemate dokaz da se vama nešto desilo. Ispitanice u našem istraživanju su rekle, jedan deo njih je rekao da one nisu sigurne, na primjer, šta im se desilo. Ili nisu bile svesne da je određeni oblik ponašanja nasilje. A recite mi, jeste razgovarali sa žrtvama koje su posle dugog vremena došle da pričaju o tom nasilju? Šta je po vama razlog zašto žene ćute? Zašto ćutimo? Ja stalno želim da potenciram da pričamo u prvom... Mislim da odgovori su baš kao što su koleginice ispričale. Ono što vi ste dali primer, ne znam da li neko pratio seriju koja se zove Maid, to je tipičan primer ovoga što ste vi sad malo pre rekli. Mislim da žene nisu dovoljno vokalne kad se priča o nasilju, ali mislim da igramo u začaranom krugu. Mi smo svesni u kojoj zemlji živimo. Mi smo vrlo svesni kako naš sistem funkcioniše. Mi smo vrlo svesni... A Irena, imate mnogo žena koje ne veruju ženama. Ima i toga. Mislim, i na internetima vidite komentare žena, slušaj ovo šta sad priča. Mislim, nekako... Ili će da vam kažu šta je ona radila u 2 ujutro, nosila mini suknju. Gde si bila, šta si tamo radila. Tako je. Mi smo prve koje ćemo da tako nešto kažu. Mislim da smo kao društvo skloni osuđivanju pre nego podršci. I to je ono što je najveći problem. Mislim da komunikacija, otvorenost, iskrenost... pa čak i kad je prijava nasilja u pitanju, mislim, sam odlazak kod lekara posle toga je stresan. I ako ste sigurni da tamo neko neće da vam pruži podršku, toplotu, empatiju za ono što vi imate, za ono što se vama desilo, za tragediju, traumu koju ste preživjeli, mislim, ko želi da preživljava to iznova, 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 policija, advokat, hitna pomoć, drugi lekar, treći lekar, peti lekar, svi te pitaju ista pitanja. Ista pitanja, da. A onda ako slučajno pogrešite u nečemu... Ako si slučajno pila, ako si se možda i drogirala, a ako si bila, ne znam, na mestu gde...
određena osoba ne misli da si trebala da budeš. Mislim, sve su to stvari koje... Znači, opet krivica. Tako je. Ja bih, samo da podsjetim, ima jedna predstava Pan teatra, Sama je kriva. To je divna jedna predstava koja govori o toga kako se žene, odnosno dečaci i devojčice ponašaju u autobusu. Da, ne sme niko da vam se približi da vas dodirne u autobusu. Da, u kafiću ako imate dekolte, niko ne sme da vas vređa, da kaže vidi kako se obučena, ako nosite minić. E, to je ono vaspitanje, ovo što je Sneža rekla. Ja se već mesecima zalažem za uvođenje bezbednosne kulture u osnovnim školama. Kada deca u školi nauče šta je sve nasilje, znači nije samo nasilje da udarite nekog, nego upravo to da vređate nekog zato što je tako provokativno obučen. Ja sam bila zgrožena kad su mene četvrti razred devojčice pitale za nokte. Četvrti razred da pitaju kako da urade nokte. Mislim, to je onako njima bilo zanimljivo, ali sad vi kad biste videli nekog četvrti ili peti razred, rekli bi vidi ova, eto je buduća, mislim, laka neka devojka. E, to je ono što moramo da radimo na prevenciji. Ovo sad u školama, koliko devojaka i devojčica znate iz vašeg okruženja da su ih dečaci u osnovnoj školi pipali, vaćareli kad one to nisu želele? Jeste, upravo to je skrivali pantalone. I skrivo su rekli, ajde, šta misliš, pa šta kao popularna si među dečacima? Pa ja mislim da gotovo svaka od nas je prošla kroz to iskustvo. I niko da to ne reaguje. To svi znaju da se dešava, ali niko da to ne reaguje. I to je kao jedan standard koji je u školi i to se ne manje. To je zaista strašno. Zato deca trebaju od prvo razred imaju tu bezbednostnu kulturu kroz sve 4 godine da uče također nastavnici, odnosno učitelji i u predškolskom ovi vaspitači, oni prolaze obuke da prepoznaju da li je dete žrtva nasilja ili dolazi iz porodice. Međutim, koliko efikasno rade ti nastavnici, da li to prijavljuju? Znači, oni su u obavezi da angažuju centra za socijalni rad, da su primetili, odnosno prvo moraju da razgovaraju sa roditeljima, naravno roditelji to neće da priznaju, pogotovo ako je otac, onda bi trebali da angažuju centra za socijalni rad, da se to dalje, da kažem, da se radi na toj preventivi. Koliko je sad to efikasno, ne znam, ali znam slučajeva gde su žene u urgentnom centru završavale isprebijane, niko nije pozvao policiju. Znači, zamislite, piše tamo prebijena od poznatog lica i ima modrice, ima, ne znamo, ima ovo polomljeno. Niko nije pozvao policiju, niko nije slikao, niko nije zašao napravio već. E, to je ona razlika između 2016. i sad. I danas, što je velika razlika. Vi sad prijavite tada, vi ste tad prijavili nasilnik, šta, vraćate se ponovo u kuću kod tog nasilnika. Kod nasilnika, da. E, sada su te mere drugačije. Sada se nasilnik automatski na 26 tih hitnih mera udaljavanja, od toga je 16.000 produžen pritvor, 2019. imate 23.000, skoro polovina je produžen pritvor. Znači, sada se daje odstupnica toj ženi. Vi ne znate ni kako će to porodica da prihvati. Vi, kad tako nešto se desi, niko ne želi da stoji između muža i žene, ko je tu kriv, ko nije. I onda samo vidite kako se nestaju prijatelji, nestaje porodica, niko neće da se meša u to i žena ostaje sama. Sigurna kuća takođe ima odličan sistem, to sad pričamo o tim ženama koje možda ekonomski nisu, da kažem, stabilne i samostalne. Sigurne kuće i direktorka Vesta zaista imaju tamo zaista dobar tim psihologa, pedagoga, da ih obuče, da ih preškoluje ako treba. To postoji. To su žene koje su već pretrpele nasilje. Ja bih voljela da dođemo do toga. To je ta sekundarna viktimizacija. Znači, vi dođete, vi morate dati izjavu policiji. Vi morate dati izjavu policiji da prijavite. Pa vas onda pozove inspektor na razgovor. Pa kad završite, onda predajete tužbu za razvod. Pa vas onda tamo pita advokat, morate advokate ili vam daju autonomni ženski centar, čak i piše tužbe besplatno. Pa onda idete na jedno suđenje, drugo, pa suočavanje. To je tek jedan spirala nasilja koja se nastavlja. Ne završava se nasilje samom prijavom. Kažem, vi budete odbačeni od društva, nekad od porodice, prolazite kroz to suđenje. E, zbog toga su potrebne ovakve emisije. Zbog toga o tome treba da se priča. Mi svi treba da pružimo tu podršku toj ženi. Ta žena ostaje verovatno sa 2 male dece. Da li hoće muž, neće muž i tu mora da dokazuje ko će biti staratelj, to je ta podrška. Ja znam recimo da predškolske ustanove prilično izlaze, odmah se smanjuje mislim i cena vrtića za majke koje su samohrane i tako dalje. Znači, ide se korak po korak, ali samo ako budemo tako, kao što je taj Twitter uradio, o tome više da pričamo i da bude više podrške, da niko ne gleda, vidite, samo prijavljivanje nasilja je ogromna hrabrost. To je zadivljenje, to je zadivljenje. Vi ste ubijene u pojam godinama da vi ne valjate. Kad god žena prijavi. To je manipulacija. Znači, to je manipulacija ženom gde vi nju obezvredite, a onda tek kreće fizičko nasilje gde je ona već shvatila da je ona kriva, jer ona možda nije dobro skuvala ručak ili je izašla sa drugaricom, nije smela. Znači, to je taj stepen poslednji koji se ide. E, trebamo da radimo pre toga, mnogo pre toga na prevenciji. Slažem se, ali šta trebamo mi svojim ćerkama da kažemo? Šta je to, evo sad vi ste mi otvorili temu sa tim
ne znam ni kako to da nazovem, je zlostavljanje, to hvatanje u školi devojčica za dupe i za... Šta je to zbog čega devojčica neće doći kući i reći mama, ovo mi se desilo? A većina njih neće. A pritom to su mala deca, mislim relativno mala, 10-11 godina kad počinje pubertet, to se tada dešava. Mislite zašto neće... Da, šta mi kao majke, šta mi treba kao majke da uradimo, da ja budem sigurna da će moja ćerka da dođe kod mene i da mi kaže, mama, uhvatio me jedan dečak za guzicu. Pa to je ono što ste i vi isto pomenuli, znači to je neka naša kultura, neki normativ vrednosti koje, čini mi se, u ovom vremenu više nisu deo ni školskog gradiva, jer moglo je to da se nauči i kroz lektire, i kroz filmove, i kroz razne druge edukativne sadržaje. Mislim da su sada više potrebne radionice i diskusija. Znači, deca prosto ne znaju šta je normalno. E sad imamo, još uvek mi vučemo, znači muškarci se teško odriču svojih navika jer jedno slušaju u školi, drugo slušaju u porodici i to se prenosi s kolana na kolano, pa ti si muško, pa treba da pokažeš, pa treba ovako, pa treba onako. Drugo je uticaj društvenih mreža, to je tek posebna tema u kojima se možda i vide bolji, više se vide primeri koji njima daju novu inspiraciju za taj način ophođenja, tako da sad... Ali ja baš govorim o maloj deci. Evo recimo, imate slučaj gde će devojčica da bude počupana od strane dečaka i onda će majka tog dečaka da kaže, ma da, on je zaljubljen u nju, pa ne zna šta drugo da uradi. Mislim, hoću da kažem, to su kao banalne situacije, ali je to prvi susret nekog deteta sa muškim nasiljem. Ok, nije strašno to nasilje. Da, to su prvi znaci i da sa tim detetom nešto nije u redu, koje kreće da čupa. E to je sad ono kako će da odreaguje taj odrasli prvi na koga nađe to dete. Pa onda ako nije odreagovao taj odrasli, a dete sad, kako stvoriti svest detetu da to nije bilo dobro, da to nije primereno ponašanje. E, to je sad ono što treba da, ako je dete u instituciji jedan deo vremena, znači pola dana, ako je u vrtiću, to treba bude uloga vrtića. A to sigurno da može i kroz neke radionice i kroz ove edukativne programe koje vi pominjate, znači kroz crtane filmove, ali da budu nekako više prikladni, da budu kroz neke priče, kroz vežbe koje oni zaista jako lepo rade, imaju kreativan rad. A sa druge strane, vi sa decom kod kuće naravno pričate, e sad, tu dolazimo u stvari do jaza. Jer jedna grupa roditelja će pričati ovo što ste vi rekli. Tako je. Ma ne, to je on zaljubljen. Drugi će da kaže, aj slušaj, nemoj ti sada da njemu dozvoljavaš, ne sme tebe niko da čupa, to si trebalo. I da da uputstvo kako da se ponaša. Pa kad onda se tek na kraju vrati u tu grupu dece i sa svojim devojčicama razmeni što je se desilo, onda će dobiti gomilu konfuznih poruka i dete će da ućuti, jer ne zna više od te gomile. Šta je ispravno. Tako da misli da samo neki legislativni put može da bude onako kao oficijalna neka uputstva koja bi trebala bude ozbiljnije u stvari u ovom društvu negde postavljena, znači rad kroz institucije, kroz ustanove deče, kroz vaspitače, kroz nastavnike, učitelje, da bi samo to nekako moglo da da težinu u ovom procesu i ukoliko ga sprovode autoriteti, baš zato što to kad se tako raspe van, ne možemo da očekujemo da će isto reagovati ljudi u disfunkcionalnim porodicama ili ljudi u selu ili u gradu. Vi imate sada decu koja, mislim, svi smo mi kao deca i tukli se i pravili svašta, ali vi sad imate decu koja snimaju, znači koji se potukli i snimaju, to im je o tome pričam. Znači, za lajkove, za viđanje na internetu, za deljenje, mislim, to su strašne stvari. One dve devojčice, ne znam koliko je bio viral onaj snimak su one dve devojčice se čupaju za kosu u školskom dvorištu ili bilo gde. Znači, svi dečaci i svi njihovi drugari stoje okolo i snimaju i navijaju. To je strašno. Mislim, ja smo tukli kad smo bili mali, ali mislim, nije narod navija oko mjesta. Sad je nasilje postalo i nekako što više pričamo o nasilju, mi ga sve više, kao da ide ta neka nesvesna propaganda. Samo zato što je ono suviše prisutno i sad jedan deo će se navići i naučiti, imati zdrav odnos prema tome. Ovi drugi koji nose latentno tu klicu nasilja, oni to mogu da dožive kao osjećaj pripadnosti onima koji nasilje čine. Koji, recimo, ako su u pitanju neki ljudi koji su rizični, pa onda će oni naći tako društvo tih nasilnika, malih bandi, malih uličara. A da li mislite da je to nasilje... Ljudi koji odbijaju sistem, to je ono što je karakteristično. A da li mislite da je to nasilje sada veće ili mi imamo više informacija o tome baš zbog toga što imamo te mobilne telefone, zato što imamo internet?
Budi se svest i ja kažem, znači to što kažu skidanje tih pantalona, vaćarene djevojčice, od uvek postojalo. Jeste. Kao porodično nasilje. Samo se budi svest da to, mislim, moram postaviti nulta tolerancija na svako nasilje. Tako je. Znači, nažalost, roditelji danas rade po ceo dan. Nemaju kada, daju telefone, kompjutere deci i ne bave se. Pa dobro, se imate isto razrede reaguje... gde je 30 dece u razredu. Upravo ne to. Može nastavnica ni da isprati ne. Sve što upravo, se dešava. Čak i da isprati, vi kažem, imate problem, češće imate problem sa samim, ja sam isto majka dva sina, ja uvijek kažem, devojčicu ne smiješ ni cvetom da udariš, a kamoli da je pogledaš pogrešno. Ako te nervira, skloni se, to nije rešavanje, ne samo devojčicu, nego bilo koga, ja ih tako vas pitao. Kod mene deca i usisavaju i prostiru veš dva dečaka, ja tu mogu stvarno da se pohvalim i to je taj način vaspitanja. Znači, ne postoji muško-ženski poslovi, ne postoji muško-ženski odnosi, ne postoji ko tu više zarađuje, ko je više obrazovan. Znači, to prosto ne sme da ne postoji rodna neravnopravnost u tom pogledu. Znači, deca to moraju isto da gledaju. Mora da zaštite svaku devojčicu. Zamislite da vam je svaka ta devojčica sestra, majka. Kako biste vi, zamislite da vašu mamu neko napadne. Ja, to su načini na koji ja razgovaram sa decom. Pa, kad bi svi bili kao vi? Pa ne mogu, zato što kažem, većina... Društvo bi se promenilo. Drugo, ja opet ne mogu da garantujem da moj sin nešto ne uradi i onda većina roditelja neće da uopšte da poveruje, jer njihov njima sin kaže da to nije istina. I onda ide na rekla kazla i onda i oni nasljednici imaju problem skaču, šta se tu desilo, kako se desilo. To je sad ta društvena svest. Znači, kada naše generacije i generacije, da kažem, mlađi od mene, nauče da pogledaju tu decu u oči, da razgovaraju sa tom decom. Ja sam jedan od retkih roditelja koji odbija da gleda e-dnevnik. Ja sam rekao, ako ja budem morala da gledam e-dnevnik, ja sam loš roditelj i mene deca lažu. Znači, ja neću da gledam e-dnevnik. Kažem, to je opet moj princip. Znači, mi moramo da naučimo da deca i znaju da slažu i da znaju da... I to većina roditelja ne bude svesna. Tako da, kažem, mediji, škole, nastavnici i roditelji moraju da budu jedan krug. Da rade zajedno. Da rade zajedno. Moramo da pričamo, moramo se zgrožavamo. Mora ovaj Twitter da se sada širi. Da svako od nas retvituje upravo ovo. Kažem, kao što je bilo to u Rumuniji, kao što je bilo to u Americi. I kada to nailazi na zgrožavanje, dobit će se taj neki efekt. Tako je, zato što se budi svest. Jeste. I kada nekog dečaka koji povuku tu devojčicu, kada kaže, kako te bre, nije sramota, tek on kad bude stao, čekaj, ne, on je baja što tamo udvara se nekoj devojčici. Kad mu vršnjaci budu rekli, ružno se ponašaš. I to predavanje o vršnjačkom nasilju su isto jako bitno. Kažem, upravo taj segment bezbednosne kulture, i ovdje pričam i o narkomaniji, i o porodičnom nasilju, i o pedofiliji, sve što treba da se prepozna. Ja moram da pohvalim razrednu mog sina. U petom razredu održala je razredni onaj čas posebno sa devojčicama, posebno sa dečacima. I onako iznenađe, ne razumem o čemu se radi. Naravno, ona je ispitala s kim se družite, ko vam najčešće dolazi u kuću, ko vas uzima u krila, kako se igra sa vama, gde, znači to su bile tako... Koji je razred to bio? Je, peti razred. Znači ona je vrlo opipljivo, znači psihološki, znači pedagoški prišla toj deci, da vidi da li nešto može da se... To je stvarno divljenje. To je zaista divljenje. Ja sam također, kada sam operisana, reka, zamolila, profesor, molim vas, rekao, ja sam operisana, povedite račun o mom detetu da slučajno ne bude nešto. Ali to je moja svest i to je taj jedan nastavnik od milion. Pa dobro, ali niste same, sigurno. Tako treba svaki, da kažem, profesor da se bavi detetom. Ima, ne kažem, puno njih koji su odgovorni, koji vide da nešto nije u redu, ali roditelji, jao, to je pubertet, pustite ga. Nije, pubertet je baš ta klackalica gde to dete ili će postati nasilnik ili će postati neki kriminalac ili će se dovesti u red. Škole su jako teške, ja vidim ove predmete, vidim ovu matematiku, mnogo težu nego naše vreme. Deca ne mogu da se dokažu. Sada je, ja ne znam, sada je većina ljudi, deca je odlično. U moje vreme bili vrlo dobrih i nedovoljnih. Kako ne, sad ako nisi odličan, to je tako je. Znači idu na 5-6, ne znam, 5-6 onih treniraju sve i svašta, na 5-6 časova matematike. Ambicije su mnogo velike, ambicije roditelja što se lomi na deci. Za kraj ove teme, da li mislite, Irena, da su pokreti kao što je ovaj, mogu da doprinesu do dizanja svesti, da se promenimo kao društvo? Naravno da. I to ne samo da mogu da doprinesu, nego su stvarno jedan veliki pokretač. I vidimo da sve vreme u prethodnih godinu, dve dana, koliko smo imali kampanja koje su se upravo desile online, da su jedni druge žene podržavali, da se jave, da prijave nasilje. Ovo sad je stvarno uhvatilo zamajac i mislim da ovde ne treba stati. Apsolutno. Mislim da apsolutno treba još više ljudi, još više organizacija da se uključi, podrška. Sistem podrške mora da se unapredi. I to je činjenica. Mislim da donosioci odluka u ovoj zemlji moraju fakat da razmisle o tome da nešto i dalje nije u redu. Ako mi za dan i za tri dana imamo 16.000 prijava na neprijavljeno nasilje i na to niko ne odgovori,
Niko ne pita te žene, dobro, šta vam treba da bi ja prijavila? Pa dobro, ali sigurna sam da se to nije desilo, ne bi ni država imala taj alarm. Šta ste htjeli još za... Htjela sam da pitam, to je za sve pitanje, ali pošto vi radite sa ženama koje koriste droge, među njima ima i pretpostavljam oni koje su prostitutke. Organizacija ne radi konkretno sa seksradnicama, ali imamo i devojke koje savjetujemo. Da, ima sigurno. I to je isto posebna tema. Da li one koje su seksradnice prijavljaju silovanje? Ne. Ne. I to je isto posebno. Ja sam gostovala sa... Da li je moguće da... Mi smo radili tu temu isto, bili, ja mislim, u jutarnjem i to, ali... Vama će i društvo da kaže da one i nemaju šta one imaju da prijavljaju silovanje. Koliko je to strašno? Kao i prebijanje, da se razumemo. Njima to dođe kao povreda na radu. Pa da, njima oni to zaslužuju. I to treba da se uvede kao PDV i prosto kao radno mesto. A još nije regulisano ništa. Idemo da vidimo kako ste vi glasali. Vas 71% je reklo da bi prijavilo nasilje, vas 29% je reklo ne. Pa to je dobro. Mislim da su i ove brojke dobre. Je po nekim statistikama 42% žene je doživjelo neku vrstu nasilja, a 39% nikad o tome nikome nije progovorilo, čak ni prijateljici, što je alarmantno. Tako da ovaj podatak da 70% njih bi prijavilo i treba da prijavi, ja kažem, to je prvo hrabrost, drugo, imaju podršku institucija, što ranije nije bilo. Nije bilo, tako je. Znači, što je jako bitno, to su obučeni ljudi, obučeni psiholozi, zajedno rade sud, tužilaštvo, policija i centar za socijalni rad, što je jako bitno. Ukoliko žene imaju zamerke na centar socijalni rad, ne potraže njihovog psihologa, ima tamo posebno obučeni psiholozi nezavisno od centra socijalni rad koji imaju odličnu komunikaciju sa inspekcijom u MUP. Idemo na našu sljedeću temu. Jeziva svedočenja devojaka koje tvrde da su im u pojedinim novosadskim i beogradskim klubovima podmetnuli narkotike u piće, preplavile su društvene mreže. Sudeći po nus pojavama koje su devojke koje su objavile da im je podmetnuta droga imale nakon popijenog pića, najverovatnije im je stavljena sintetička supstanca GHB, odnosno takozvana droga za silovanje. Najnovije svedočenja o ovom narkotiku nisu prva koja su se pojavila u našoj zemlji. Naime, pre par mjeseci ova droga bila je u centru pažnje javnosti kada su mediji pisali da se u Srbiji pojavila droga koja briše pamćenje i može se koristiti za silovanje, a uglavnom se nabavlja na dark webu. Ipak tada je rečeno da se GHB pojavio još pre 10 godina u našoj zemlji i tada je uspešno suzbijena njegova prodaja i zloupotreba. Nažalost, sada su ponovo registrovani slučajevi unosa ovog narkotika u našu državu, mahom od strane turista prilikom posete srpskim festivalima. Ovu drogu veoma je teško detektovati u organizmu jer se u urinu može naći maksimum 12 sati nakon upotrebe, a u krvi maksimalno 8, čime se brza reakcija otežava. Nakon svih ovih informacija, verovatno se ne možete oteti utisku da se svaki noćni izlazak doslovno može pretvoriti u noćnu moru. Može, ali i ne mora. Važno je otvoriti četvor očiju i ozbiljno shvatiti ono čuveno upozorenje starijih pre svakog odlaska u noćni provod. Pazi da ti neko ne stavi drogu u piće. Na teritoriji Srbije pojavio se narkotik G ili droga za silovanje koja ima dejstvo slično alkoholu. Ova droga dovodi do poboljšanja raspoloženja, ali smanjuje društvenu inhibiciju i motoričke sposobnosti. Kako možemo da primetimo da nam je neko nešto sipao u piće? Sa mnom i dalje Gordana Mišev, ekspert za bezbednost, Snežana Repac, psiholog, Irena Molnar iz Re generacije. Vas, dragi gledalci, pitamo da li ste čuli za narkotik G? Kako uopšte možemo da znamo da se nešto dešava u situaciji kad smo u klubu? Ja moram prvo da kažem da smo mi u organizaciji u ova dva dana prilično iznenađeni celom ovom navalom pitanja u vezi sa G-em. Mi smo o G-u pričali od 2018. Mi smo o G-u prvi put pričali 2016. Ja sam isto, kad smo se spremili za emisiju, sam rekla pa ovo nije nova vez. Jasno, ali negde mislim da baš zbog toga što G radi onako kako radi, baš zbog toga što devojke uglavnom nisu sigurne uopšte šta im se desilo, nisu sigurne da li je do pića ili je do toga da je neko sipao nešto u piće. Prosto ne obraćaju se nikome, uglavnom nemaju kome da se obrate. Ako odu kod lekara, to je ono što sam rekla. To neće naći u krvi, verovatno. Prosto... Posle koliko će naći? 12 sati. 12 sati. U urinu. Ostaje duže u urinu nego u krvi. Dobro. I kako znamo da se nešto dešava?
Pa mislim, pretpostavljamo valjda po nekakvom subjektivnom osjećaju. Vrlo je bitno biti u dobrom društvu, vrlo je bitno ne ostavljati piće samo, vrlo je bitno da se mladi nauče prosto nekim skillovima u noćnom životu koji će njih sami i njegove prijatelje činiti bezbednijim. Ovo sa GM u piće je negde u Evropi, mi smo kroz različite projekte sarađivali sa različitim organizacijama i u Evropi se ovo dešava. U Evropi različite organizacije rade na prevencijama i na treninzima za primećivanje zapravo nekakvog seksualizovanog nasilja u noćnom životu, to bi bilo nešto slično. To je vrsta nasilja, zapravo je vrsta nasilja, jer je neko obmanut zarad nečije, zarad nečije lične satisfakcije. Sad, pitanje je, polazimo od toga da je pitanje šta ta osoba uopšte razmišlja kad sipa nekome drogu u piće. Ja sam čitala tweetove na putu do vamo i neko je na Instagramu, ja mislim, rekao da postoji Telegram grupa u kojoj muškarci muškarcima dele savete o tome kako da sipaju devojkama ili kome god drogu u piće. Sad, da li je to GHB ili je to španska mušica ili je to ekstazi ili je samo veća doza alkohola u vašem koktelu? Na kraju krajeva stvarno nebitno. I pretpostavljam se istim ciljem, recite. GHB je u stvari jedna, kažem, droga koja je stvorena u cilju rješavanja nesanica i takvih problema. Aha. Ona je do pre par godina, mogli ste legalno da je nabavite dok nije počela njena zloupotreba. Oni koji je koristi, to nisu zdrave osobe. Ko želi jedno obamrlo telo ispred sebe da bi imao... Mislim, jel to dobije? Upravo to dobije. Ne zaboravite, to je prvo jedna substanca koja nema miris, nema ukus, providna je i može da se meša u svako piće. I ne osetite. Svaka, naravno, vi popijete i vi se posle 15 do 30 minuta više ničega ne sećate. Nije, ali znači, to sve zavisi od doziranja i to je vrlo individualno sad kad pričate. Zato što je vrlo bitno... vrlo je bitno koja osoba, da, vrlo je bitno da li je jedna kap, pola kap ili tri kapi. Zato što ako je pola ili manje od pola kapi, za osobu koja je krupnija, to stanje euforije i zabave slično opijenosti od alkohola, za nekoga je to uživanje. Ali prosto mislim da ljudi ne znaju da doziraju. Manje više znaju i tako i doziraju, ali može da desi i predozijenost, znači da drugarica pića, vi ste namenili jednoj, pa može da se desi bukvalno neka vrsta epilepsije, etičnog napada, znači imati ekstazi gde su se predozirali, imate smrtne slučajeve, to je ono što je opasno. Ono što je u većini slučajeva jeste, ja bih prvo ovde naglasila, ukoliko vam neki mladić ponudi pić, uzmite Coca-Cola. Koja se otvara pred vama. Ne može se rastvoriti, znači, u Coca-Coli, to da znate. To je jedino piće, nije da ovdje reklamiran Coca-Cola, ali to su... Pa dobro, ali to je vrlo značajna informacija. Znači, Coca-Cola koja je nekad imala kokain u sebi, kad je prvobitno nastala, zaista ne može gin. To je jedino piće. Ono što je interesantno... Pa šta se desi, izvinite, kad se stavi u Coca-Cola? Reaguje Coca-Cola, odreaguje. Kako reaguje? Ja ne znam kako reaguje. Znam. Ako nešto uzimate to kolo, naravno najbolje da uzimate piće koje otvaraju pred vama. Jer ovo sada, znate, vi kad izađete, ovo što sam malo pre rekla i za nasilnike, tako isto i za dilere. To nisu neki neugledni, prljavi i istetovirani momci. Vi vidite nekog lepog dečka koji vama pošalje neko piće, to je obični koktel, tako nešto. Onda je ta devojka jako važna, onda je taj koktel. Posle 15-20 minuta ona samo seća da je krenula možda da igra sa njima ili da nazdravi i više se ničeg ne seća. Budi se i sutra se ujutro budi. Ujutro se budi, ona je iscrpljena, ona povraća, ona ne da se naspava. Znači, kao mamurna, međutim je mnogo gore. Ona je fizički iscrpljena. E, ono što može da se desi, a to je da ima kratke filmove, kratke scene, da se seti možda sobe, da se seti nekog iznad nje. I u tom trenutku ona je u šoku. Ona ne zna da li je sanjala, ne zna da li se to stvarno desilo, ona ne zna da osjeti krivice i ako shvati da se nešto desilo, ona mora bukvalno u roku od 12 sati to da prijavi. Za 12 sati to nestaje, droga nestaje iz njenog tela. Međutim, bez obzira da li je droga ostala u tragovima, fizički tragovi ostaju. Ona mora da se loše osjeća i mora da ide odmah na pregled, odmah da to prijavi. Problem je, ja mislim da ste baš svi radili istraživanje na 135 žena koje su silovane, znači 70% žena bude silovana uz pomoć droge, isti toliki procenat usled alkohola, ali, kažem, 70% bude silovana kao posljedica upravo ovog tečnog ekstazija. 50 žena od tih 135 je reklo da je bilo sramota jer neće verovati, misleće da je ona dobrovno uzela drogu i ona je bila u društvu, oni će da kažu ti si to dobrovno uzela. A kako to psihološki izgleda u stvari?
Da, par njih se plašilo da institucije neće reagovati. Jedno od 36... To je ono što sam rekla, nisu bile sigurne šta im se dogodilo. Pa to, pitam iz vašeg aspekta. Ja koliko znam, kod nas nije toliko zastupljen. Sad ne znam da li je to možda u skorije vreme. Imate podatak da je Beograd, Novi Sad. Pa javilo se preko 200 devojaka samo na stranici ovaj na Instagramu. Ja sam pričala sa nekim inspektorom iz policije, ali za eto samo prenosim da nije toliko učestalo kao što je negde na zapadu. Uglavnom preko leta kada su, znači, to dolaze stranci koji prolaze. Čak nije ni na rave. Ove sve devojke, pazite ovako, znači nećemo pretpostavljati. Ove sve devojke uglavnom koje su se javile, to su splavovi, to nisu događaji da mi pretpostavljamo da ljudi uopšte koriste drogu, da se razumemo. Nego su ciljano ljudi došli da to urade, je li tako? Nisu ljudi koji dođu, to su često stranci, to su većine slučajeva stranci koji dođu na neku žurku, neki splav, donesu to, ubace, izvrši i posle 2-3 dana njih nema više u državi. To se to isto dešava. Pa to znači da se to onda odnosi na sekturizam. Ako je sekturizam, znači to je ono što se radi u stvari da bi se ostvario odnos sa prostitutkom ili sa ženom koja će da bude u seksu. I to ide sad oko nove godine. Pa dobro, to je silovanje, nije sekturizam. Apsolutno. Znači, potiče sada od, sad kako se, koji su manifestacije seksturizma, to je druga priča. Da, bilo je smanjeno upravo zbog toga, zbog korone, pa nisu radili klubovi toliko, sada klubovi ponovo počeli da radi, još leto su bili i prije. Pa evo, Irena vam kaže da tih 200 koji se prijavilo nema veze sa turistima. I sada oko nove godine ja se plašim povećenog bezbednostnog rizika. Sve se desilo, mislim, jedan Novi Sad, Beograd. A koja je populacija koja se vama prijavila? Ono što se prijavljivalo na stranici, nisu se nama prijavljivali, prijavljivali su na stranici Ovarium. To su klubovi mesta koje nisu nužno ona za koje se pretpostavlja da se tamo radi droga i mislim tamo idu oni što se drugiraju. A koji su motivi onda tih ljudi? Ja to stvarno ne bih mogla da znam. Ja bih mogla da znam šta je istraživanje vaše će da pokaže što ste rekli da ste radili prošle godine. U vezi sa čim? U vezi sa G-em. Mi jesmo pitali ljude, naravno i muškarce i žena, pitali smo ljude gde su u poslednjih godinu dana izlazili, ali to je ono što je limitacija istraživanja. Istraživanje je rađeno u novembru i decembru za vreme korone. Godinu dana pre toga ljudi su slabo izlazili. Ali ljudi jesu prijavljivali da su recimo više bili na kućnim žurkama. Znači, procenat kućnih žurki za vreme korone se baš povećao. Dobro, što je logično. Da, ali se tako, posledično tome, povećao i broj osoba koje su prijavile su nasilje doživjelo od nekoga koga poznaju. Da. E sad, to je ono što ne znamo koliko je sada... Tako da ja ne bih pretpostavljala da su to stranci došli u Beograd ili nemam pojma šta. Ne, mene više zanima kako se osjećaju ta žrtva sutradan, psihički. Pa kako može da se osjeća? Sad ja jedino što ne znam da li samo Rufinol, to je ona prva droga koja se koristila za silovanje. Rufinol više ima taj efekat anterogradne amnezije. Sad to je apsurd kako ona da se seća da je se desilo bilo šta i kako da prijavi kad ne zna ni šta je se desilo. Kada je zaboravila. A jel se to vraća? Pa ne. Ne, to je jednostavno, nema stvaranja engrama u mozgu u tom trenutku, znači potpuno brisani prostor, znači ta druga stvar što je taj gama hidroksibutrit, G, kako ga zovu, on izaziva seksualnu euforiju. Pa u malim dozama dok ne zaspiš. U malim dozama, da. A posle toga može da bude izuzetno opasan i može da dovede do letalnog ishoda ukoliko se koristi sa alkoholom, zato što prosto blokira... A obično se koristi? Pošto ljudi ne znaju da ga koriste. Mene brine ta situacija. To je ono što ne znaju, a bukvalno mogu da umru, zato što on inače otežava disanje kad se uzme, a plus kako deluje na centar za disanje i kao alkohol i to, znači mogu da dovedu do isključenja. Do smrti. Dobila je epi napad. Lepa devojka kao lutka, vi vidite da je ona iskrivljena faca, ruke, ovako, to je strašno bilo kako je. Mislim, u situaciji kad pričamo o tome da GHB puta alkohol potencijalno jeste smrtonosni ishod, mene zanima, ja se danima pitam šta je u glavama tih ljudi koji nekome sipaju GHB u alkohol? Mislim, šta ste hteli da postignete? Pa to isto možemo sada da mislim, pokušaj ubistva, ne razumem. Mislim da im to sigurno nije u glavi, mislim da im je nažalost. Mislim, da li razmišljaju iza te situacije? Šta posle? Šta ako je bude stvarno loše? Šta ako stvarno neko overi? Mislim, šta u tim slučajevima? Šta treba da kažemo našoj deci? Kad je bezbednost u pitanju? Prvo trebamo roditeljima. Mora da se nauči. Ja se sećam, mene su roditelji pitali s kim ideš.
s kim izlaziš u grad. Znači, roditelji prvo mora da izađu s kim su deca otišu u grad i mora se tim istim društvom da se vrati. Znači, ne može neka devojčica, sada evo nas četiri smo izašli i mene neko pozove na piće i ja odem, vi mene puštite, da se ja vratim tamo s nekim. To je meni za prepašćenje. Ja znam da su devojke danas slobodne, da se danas lako ulazi i ovaj, pa dobro, sidi im se neki dečko i kažu je, ja idem sa tim dečkom, pa to se dešava. Naravno da se dešava i to apsolutno roditelji mora da naglase deci da to ne sme da se dešava. Znači, ne mora to isto večer bude s tim dečkom, neko razmene brojeve telefona, neko ode ovaj, sutradan. Takođe, ukoliko ujutru primeti, pa to se dešava i dečacima, ne samo devojčicama, deci. Znači, da povraća mnogo više, da spava, oni znaju da spavaju po 2-3 dana, ne mogu da se naspavaju. Znači, što da je, znači da je nešto nije znači u redu. Znači da nešto nije u redu. Svi tako, oni povraćaju, mislim, kad se napiju. Ali ovo je mnogo intenzivnije, ovo je mnogo gore, deca su dekoncentrisana, ne mogu, jer zbunjena su, ne sećaju šta se desilo. Možda im se vraćaju neki blic film, i oni nisu sigurni. Čak ne znam da se ljubila samo s tim dečkom ili je silovana, ili taj neki momak kome se to desilo. Znači, upravo to roditelji moraju da obrate pažnju. Znači, da kada deca izlaze, im uvek se vrate sa svojim društvom, nikako sama, da provere da su s kim su bila tu noć i da društvo kao društvo, znači, uvek govorite da nikada ne napustate društvo s kojim ste izašli. Bez obzira koliko vam se neko svidao ili neka devojčica svidela, znači, to ne smije se dece. A upravo to je, znači, na roditeljima da obrate, ta deca će biti povučena, ne znaju. Ona osjeća neku fizičku bol, vi kao psiholog to bolje znate, osjeća neku fizičku bol, osjeća neku istrošenost koja je mnogo gora nego kad se samo napije sa društvom i izađe. I to, kažem, konstantno povraćanje može da dođe da dete u narednih par nedelja gubi na kilaži, jer ono i dalje izgubljeno, konfuzno, gubi na težini, gubi na koncentraciji, ne može da uči. Znači, jedno, dve nedelje može da bude ozbiljnih promjena u ponašanju i to roditelj mora da obrati pažnju, da razgovara, da pozove drugarice da vide šta se desilo. Pa iako i ole posumnja, ne mora da znači da se to desilo, da uhvati za ruku to dete i da ode na pregled. Znate što bi još moglo, pošto njegov efekat droge se već posle 20 minuta osjeća. Znači od 20 do 60. Znači ukoliko dete oseti suvoću, dete ko već je suvoća usta, pojačan rad srca, znojenje, tahikardija, znači mučnina, možda bi moglo odmah tada da se negde zapita od čega i ako bi odnosno bilo, da ima ovo što ste vi rekli pomoć. Svoj krug prijatelja da. Kojima će moći da kaže, e, ovo nešto nije u redu, vodi nešto me kući. Da to bude, da vodi kući ili možda da pozove hitnu pomoć, pa zato što nikad ne znamo šta je da. Razlog, ako je to neko na splavu došao zdrav, prav, kolika je verovatnoća da mu je pozvalo nečeg drugog. Bilo je što gde su prijatelji baš spasli, da je bukvalno su videli da ona odlazi sa nekim i povukli je bukvalno, to je bila svađa, ona je htjela da ode, bila je svađa, oni su je povukli, kako se zove, pozvali su roditelji, roditelji došli po nju. Znači, to nije sramota. Znači, ne treba čekati, jer do sat vremena je maksimum da se osete simptomi te droge. Mislim da bi bilo za celu ovu situaciju uopšte rasvetljavanja problema toga šta je sipano u piće. Ono, kad prepoznaš da ti nije loše, odeš na šank, pitaš šta je ovde. Mislim, odneseš uzorak. Prosto negde ne mislim... Pa i kako oni mogu da znaju? Svi klubovi i sve kafane imaju kamere, manje više. Mislim, kamere mogu da se vrate. Znači, to je prva stvar koju pitaš da li imate kamere i da li možemo da vidimo šta se desilo sinoć. Mislim, ne vidim razlog zašto bi dobio problem. Mislim da je u interesu i svakog kluba i svakog kafića da se potencijalno to desilo, da tu stvar rasvetli. Mislim da je prevencija i zapravo to učenje kako da se ponašamo u noćnom životu nešto što je krucijalno za sve mlade, ne samo mlade i starije. Mislim, mi u sledećem periodu, ne zbog ove situacije, nego svakako jesmo planirali da radimo treninge za vršnjačke edukatore za bezbjednost u noćnom životu, koji će isto tako da ima jedan segment koji se... Da znamo da ne mešamo piće i alkohol, da znamo da ne mešamo različita pića, da znamo da ne mešamo droge, da znamo kako da se ponašamo kad je nekom loše, kako nekom da pružimo prvu pomoć, kako da reagujemo u slučajevima nasilja prema našim drugarima i drugaricama, kako da budemo dobri posmatrači u noćnom životu. Znači, u noćnom životu nismo svi sami, svi smo zajedno, ali tako? Znači, posmatrate stvari oko vas, posmatrate da ako vidite da devojci nije, da nekoj devojci nije dobro, a da joj se neki mangup nameće i da ta situacija za svakoga ne izgleda normalno, ali tako? Znači, ne okrenete se i ne odete. Nego odete i nađete način kako da se ubacite. Pa da, nego i mi svi kao roditelji isto učimo decu da se sklone iz opasnih situacija, a onda ovde vi treba da učite svoju decu u stvari da reaguju kad je neko u opasnosti, što je naravno da je tačno. Ali ću vam kažem da je to isto teško naći taj balans, jer vi možete svoje dete poslati u opasnu situaciju time što kažete ako vidiš da neko maltretira neku devojku, ovaj izvadi pištolj,
Pa, proceni se situacija. Da. Situacija se proceni. Ako smo u klubu, na festivalu, tu postoji obezbeđenje. Tu postoji konobar i šankeri. Tu postoji vlasnik kluba. Pa ne, to bih volao da kažemo da našim gledalcima. Da je u stvari to, da nije da vi sad šaljete svoje dete u opasnost, nego da može da se reaguje, da se pozove obezbeđenje, da se animira neko drugi, da dete samo ne ide u spašavanje. Jasno, mislim, postoje, svaka situacija je individualna. Sad, mi ne možemo da kažemo šta je konkretan odgovor na problem nasilja u noćnom životu per se, ali mi možemo, mislim, i ono što ćemo raditi, razvijat ćemo programe i te neke savete, mislim, trenutno radimo kampanju na evropskom nivou, to će u Srbiji da krene da se dešava od januara. Dobro. I taj trening će biti usmeren ne samo na mlade u noćnom životu, nego i na organizatore festivala, na organizatore barova, na vlasnike klubova, na šankere, na obezbeđenje. Znači, ti ljudi su isto učesnici u noćnom životu. Znači, nije samo osoba koja je izašla i osoba koja je nekom nešto uradila. Nažalost, u noćnom životu nisu to. Tako je. Šta ste hteli? Ništa, upravo toga. Kažem, ipak je nekom tom konobaru morao da priđe, kako se zove, i da ubaci ekstazi. Znači, i konobar je tu učesnik, da kažem, ako ne saučesnik, ili ga nije zanimalo, ali ne verujem da neko stavi na šank pa se okrene. Znači, oni ipak to ispod štanka spremaju i neko je morao da dođe do tog konobara. Znači, koliko je lako spajkovati piće? Postoji zilion i jedan video na internetu gde koji možete da pogledate, da vidite da je to... A kako? To su u stvari kapi koje se stavljaju. Pa GHB je tečnost, da. To ima pipeticu i mislim... A šta je sa... Ne bi bilo loše, recimo, ja imam običaj, kažem svom sinu, da mi, recimo, između 10 i 12 pošalje poruku i posle... Znači, ako ne pošalje poruku, ja znam da nešto nije u redu. Recimo, to je jedna preventiva. On je dovoljno svestan i sigurno nije toliko urađen, da kažem, alkohol. Posle poruku, recimo, to je, recimo, dobro. I pošalje poruku kad kreneš da ja znam. Ja kad vidim da meni stigla poruka, ok, hvala, i na taj način sam... Ja sam isto tako učena. Samo se javi gde si... Javi si gde si i to je to. Ako neku prijatelji... U 12 se ne javi, znači taj već ili urađen i već vreme da ga tražite. Tako da, recimo, to nisu neke loše... Pod broj jedan društvo, da ga to društvo ili to društvo ne napusta i eto te poruke, recimo, neko mora da otkuca pravilnu poruku. Kontrola. Jeste, kao neka vrsta kontrole. I razgovor i ta bezbednostna kultura koja mora da se uvede u škole. Da deca čuju ovako, da kažem, organizacija, šta se radi, kako se radi, da se vaspitava bukvalno šta je ponašanje u kafiću, šta je ponašanje u autobusu, šta je ponašanje u porodičnim uslovima, šta treba da se osudi, šta treba deca da okrenu leđa i da budu zgrožena što se desilo, a ne da aplaudiraju ili snimaju. Da vidimo kako ste vi glasili, ba 79% je reklo ne, da ne zna šta je G droga, a vas 21% je reklo da. Prelazimo na našu sledeću temu. Posle višednevne potrage za nestalom Jovanom Marjanović, ona je pronađena mrtva. Istraga je u toku. Telo Jovane Marjanović pronađeno je juče uz potok kod vode u Tić polju, koje je oko 1 km udaljeno od mesta gde je prvobitno pronađen Jovanin telefon. Telo žene našla je grupa mladića iz Užica koji su pomagali porodici u potrazi za nestalom. Kako mediji nezvanično saznaju, na telu nema tragova nasilja i sumnja se na samoubistvo. Ovoj nišlik izgubio se svaki trag u sredu oko 20 sati kada je svom partneru rekla da ide da prošeta. Dan kasnije njen nestanak prijavljen je Užičkoj policiji. U potragu su, pored policije, bili uključeni gotovo svi meštani koji su bezuspešno pokušavali da lociraju Jovanu. Njene ćerke snimile su video koji su postavili na društvene mreže i koji je za kratko vreme postao viralan, pa se tako vrlo brzo čitava zemlja digla na noge zbog ovog slučaja. Otkako je izašla iz kuće tog 22. decembra, Jovanin telefon je nedostupan, a zatim je lociran u cevima za vodovod preko puta pumpe na izlazu iz Zlatibora. Njene ćerke tvrde da Jovana ranije nije nestajala na sličan način i da je poslednjih meseci živala na relaciji Niš-Zlatibor. Na planini je živala u iznajmljenom stanu, a tu je došla zbog posla. Ćerke tvrde i da njihova majka nikada ne bi naudila sebi, ali da je u poslednje vreme imala privatne probleme o kojima je obaveštena policija. Mediji spekulišu da na telu Jovane Marjanović nije bilo tragova nasilja i da se u ovom slučaju sumnja na samoubistvo. Međutim, tek će policijska istraga doneti konačan sud o tome šta se zaista desilo. Sa mnom i dalje Gordana Mišev, ekspert za bezbednost, Snežana Repac, psiholog, i Irena Molnar iz Regeneracije. Uključuje nam se i Boža Spasić, bivši pripadnik službi bezbednosti. Vas, dragi gledalci, pitamo da li sve češće slušamo o nestalim osobama, odnosno o nestancima. Uključila bi odmah vas, gospodine Spasiću, ili se čujemo?
prekinula nam se veza. Ništa, onda ćemo da sačekamo sa pitanjima za gospodina Spasića. Koliko vam se čini da su u stvari nestanci ljudi sada češći? Ili su tu u stvari društvene mreže, mediji i sve ostalo da se društvo alarmira na vreme i da se potraga završi? Pa kad odete na onaj Albert Alarm, koliko je meni poznato, ona je bila 85. osoba koja je nastala, koja nisu. Znači, 84 osobe se trenutno vode kao nestale. Godišnje u Srbiji ima oko 1400 ubistava. Malo pre smo pričali o žrtvama nasilja, oko 30 žena godišnje bude ubijeno. Oko 300 žena godišnje izvrši samoubistvo. Četvrtina od tih 1400 ljudi koji se ubiju su osobe stare do 25 godina. I to zaista jeste alarmantno. Srbija je 13. u Evropi, odnosno 26. u svetu po broju ubistava. To je negde oko 15 ljudi na, kako se zove, 100.000 stanovnika. Naravno, tu najviše prednjače Rusija, Belorusija, Južna Koreja, Litvanija. Tako da kažem, u Srbiji to nije toliko učestalo možda kao u nekim drugim zemljama. I moram da naglasim, 90. godine je to bilo mnogo više. Odnosno, bilo je 21 osoba na 100.000 stanovnika. Znači, bilo je više ubistava do 2000. godine. Od 2000. godine počeo taj broj da pada. 19, sad je negde oko 15. Koliko je meni poznato, od tih 1500 ljudi, većina je imala neki apel, tražila je pomoć. Ja ću da podsjetim da imamo nacionalni centar 011-777-000, gde može da se javi svako kome ikada palo na pamet, znači samoubistvo, da potraži psihosocijalnu pomoć. To je pri našoj ustanovi Laza Lazarević, to je nacionalni call centar koji dnevno prima, ja mislim, među 20 i 30 poziva. Takođe, mnoge opštine imaju svoje call centre i psihosocijalnu podršku i jako je bitno da tim ljudima isto putem medija, putem raznih predavanja, edukativnih radionica, od škola pa nadalje, pružamo podršku. Da li je Jovana Marjanović u pitanju ubistvo ili samoubistvo, ja bi zaista volila da to ne bude kao Jelena Marjanović, pa da čekam odgovor 5 godina i da će ovo vrlo brzo biti rasvetljeno. Da, mislim, ne bi ni ja spekulisala, eto, mediji su naveli da izgleda da je, da sve ukazuje na to da je u stvari bilo samoubistvo. Ali da, istraga još nije. Da, još to nije potvrdila, ali ono što, mislim, nećemo da pretpostavimo ništa, ali da kažemo da u slučajima samoubistava, kad imate stariju ženu, pretpostavljam... 54 godine. Da, žena koja je majka, dve ćerke. Koji su njeni motivi? Da. To je pitanje. Koji je motiv za suicid ili koji bi bio motiv eventualno za homicid? Da. Znači, opet postavljamo pitanje motiva i za jedno i za drugo. U ovom slučaju, meni samo malo onako štrči to što je nađen telefon u cevima. A bila je daleko. Tako da, kako je telefon dospeo, opet što kažu, istraga, i to možda može da bude, mislim, više budi neke insinuacije da nije suicid. Ali to su insinuacije i to ćemo ostaviti onima koji su za to nadležni. Ali šta može da bude ako pričamo o suicidu, što je sada zvanično? Da, govorim tako je. I naravno ne o ovom konkretnom slučaju, nego generalno. Da. Šta može da bude motiv, pre svega, eto, šta može jednu majku, a bilo je takvih u svakom slučaju, da dođu do... Pa emotivni slom, emotivna kriza. Znači, kad neko dotakne dno svog bola, kada više ne može da izdrži pritisak, pre svega jedno nervno rastrojstvo koje je uslovljeno dugotrajnom iscrpljenošću, a naročito nesanica, naročito nespavanje, izuzetno opasno i definitivno vrlo često dovede osobe do takve depresije da one iz nje ne mogu više da izađu, jer su stvarno svi neurotransmiteri pukli u njihovom telu, u njihovom mozgu. Znači, tu više ne postoje osjećanje bilo kakvog zadovoljstva, naročito, kažem, kada se melatonin negde izuzme, kada on prestane da radi svoju funkciju, kad se sa endorfinom i sa serotoninom pomeša, znači u neravnotežnom odnosu,
znamo kako ide režim i koliko je taj režim biološki ciklus cirkadijalni, koliko je važan za održavanje zdravlja i mentalnog zdravlja. Znači, ako ništa drugo, uvek i kad god imamo takav slučaj, ako znamo da je osoba u svojoj istoriji za koju sumnjamo da je bila suicidalna, ako imamo taj podatak, to nam već dovoljno otklanja priču da je možda neko uradio nešto prema njoj, znači da je žrtva nečija, nego da je prosto digla. To je dovoljan podatak da se uvek svedoči da je ona digla ruku na sebe. Po pitanju medija i njen brat izvršio sam ubistvo pre neko godina, što je isto onako simptomatično, ne mora da znači, ali... I to može da bude. Da, može to da bude jedan od... Jer oni su normalizovali to. Znate, ako je neko u porodici to radio, oni žive sa tom idejom suicida i smrti kroz svoje odrastanje. Njima to više nije toliko dramatično kao što je to ljudima koji to čuju. Da, koji samo to čuju preko... Koji su normalni, koji čuju od nekog drugog. Ali oni koji su živjeli, oni su prosto... I čak i nekada i pokušaj suicida da taj da se možda i pogreši prvi put, da se isproba to kako je. Prosto da osjeti šta je to. Jer ih zanima, to je porodična tajna, zanima šta je u stvari, koju tajnu nosi ta akcija, taj čin. I nekada se ta ubistva, mislim, prvi suicidi su često samo pokušaj, znači nisu letalni, ali prosto ljudi osjećaju taj neki poriv, taj adrenalin praktično u kome se on suočava sa smrću i želi da je doživi. Upravo zato što mu ona zatvara pitanje neka iz njegove porodične istorije. Jeste, ali ono što je bitno, suicid se može da se leči. Znači, nije to genetski bukvalno, nego je to, znači, prosto... Pa sve može da se... Pa mislim, može da se... Ali da, suicid je prilično... Desi se da vas uhvati ta želja za suicidom i prosto ako se obratite nekom stručnjaku, to može da se izleči i da se leči. Znači, imate vi ljude koji su neko suicida imali, pokušali, o stvari pokušaja, Bogu hvala, nije urodilo plodom, danas su to zdravi ljudi. Koji žive svoj život. Koliko brzo policija se čini se da je vrlo brzo reagovala u njenom slučaju. U ovom slučaju. Kažem, jeste. Koliko treba da prođe? Ako mislite na ono ranije da mora da prođe, mislim, 48 sati, ne, to više nije slučaj od kada je bio onaj Marijin zakon, je li tako? Znači, policija sada odmah je dužna da izlazi. Nebitno ako je maloletna ili punoletna osoba. Da. Albert Aler se odmah uključuje. Ja sam isto retvitovala upravo kada je gospođa Marjanović i to se deli. Imate čak i stavljate samo tri tačkice, recimo na fejsu, i to se vidi da vi šerujete dalje. Šerujete, tako da policija odmah izlazi i u ovom slučaju, ja mislim da je su ćerke, ja prvo želim zaista da izjavim saučešće porodici, jako mi žao što se ovo desilo. Ćerke su čak i, mislim, spomenula da je policija zaista došla u roku od nekih 10 minuta, da su odmah, da je krenula potraga, da su se uključili, znači, i porodica, i prijatelji, i ostalom nju je našla grupa momaka, a ne policija. Tako da, što se tiče društvene svesti i same rada policije, zaista je ovo dostiglo, da kažem, s obzirom na broj, da kažem, i policajaca kod nas u Srbiji, koliko su opterećeni, koliko posla imaju, zaista su učinili sve što u svoje moći. Irena, da li se i vama čini da je nekako naša društvena svest ili smo toliko bolje organizovani danas kao društvo da ovakve stvari se brzo rešavaju? Mislim da je u pitanju i razvoj komunikacijskih kanala. Mi ranije nismo imali ovoliko društvenih mreža i opcija da neku vest podelimo. Tako da mislim da to svakako ima, ne znam baš koliki uticaj, ali ima uticaj na to da više čujemo. Pa li imate osjećaj da više čujemo? Da. Pa znači kako, ranije ste morali kupiti novine sutra dana. Ako ona danas nastala, vi ste morali sutra kupiti, ne znam, Kurir ili neki, da bi ili sutra da čitate u novinama. Vi bukvalno onog trenutka kad je nestala, one su odmah snimile, to odmah pušteno u etar, odmah se to šeruje, ide jako, svi mi, da kažem, smo non stop online i šeremo. Da, što se toga tiče, društvena svest jeste podignuta, ali, kažem, i odgovornost policije i način reagovanja. Da vidimo kako ste vi reagovali. Vas 91% je reklo da, a vas 9% je reklo ne. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. Mislim da je bitno da pričamo o svim, sve tri ove teme koje smo danas dotakli, i svakako jedno veliko hvala svim osobama koje su na Twitteru podelile svoju priču pod tagom, hashtagom nisam prijavila. Velika hrabrost svih tih osoba koje su to uradile.
sada idemo na neke lepše teme. Svečano je otvorena praznična ulica u Sremskoj Mitrovici. Sad, tradicionalno, u decembru žitelji grada na Savi imaju priliku da u centru grada pazare različite rukotvorine, uživaju u hrani, piću i prazničnoj atmosferi. Ulica će biti otvorena do 9. januara. Rukotvorine, suveniri, poslastice, gurmanluk, praznične dekoracije i topli napici. Ovako će od danas izgledati centar Sremske Mitrovice sve do 9. januara, obuhvatajući oba Božića i doček nove godine. Putovao sam i onda sam viđao te neke stvari po Evropi, to mi je onako bilo zanimljivo, uvijek sam sebe video da nekako ja to radim. Tako da kada sam saznao da se to organizuje u našem gradu, došao sam na ideju da se prijavim i da jednostavno se družimo sa sugrađanima. Prvi put izlažem ove godine, ja sam od skora i u penziji, pa imam sada na neki način malo više vremena. Bavim se dekupažem, a ovdje sam zajedno sa još dve prijateljice, jeli, koje se bave, jedna slika na svili i stolnjake novogodišnje, nastolnjake zapravo. Imam drugu koleginicu koja se bavi, radi bosiljkače i novogodišnje ukrase, vrlo možete pogledati na u kućici broj 6 smo. Postavljeno je 10 drvenih kućica u kojima Mitrovčani imaju priliku da proizvode domaće radinosti, ponude posetiocima i steknu nove mušterije, a obraduju stare. I ove godine je vladalo veliko interesovanje za učešćem. Zimu da dočekamo u nekom novom ruhu i malo drugačije nego što smo ranije godina radili. Po uzoru na neke evropske gradove, evo i mi smo pokušali sa našom novogodišnjom ulicom da usrećimo naše sugrađane, a pogotovo da ta nova godina ne traje samo to jedno veče, nego evo mi smo krenuli od 22. decembra do 9. januara će trajati ova novogodišnja ulica. Iako ove godine neće biti organizovanog dočeka 2022. godine na gradskom trgu, porodična i prijateljska atmosfera biće na visokom nivou upotpunjena ovom manifestacijom. Predrasude nisu nešto sa čim se rađamo, predrasude se stvaraju kasnije. Čudni pogledi, podsmeh, nekad sažaljenje su ono sa čim se svakodnevno suočavaju ljudi koji su na neki način drugačiji. Moje današnje gošće dobro znaju o čemu pričam. One su one koje su uprko svim prekim pogledima koje su dobijale u životu danas tu gde jesu veliki borci i velike žene. Velika mi je čast da su sa mnom danas Svetlana Šlapak, ona je model, i Gordana Vukičević, mama dečaka sa Downovim sindromom. I vas, dragi gledalce, pozivam da nam se uključite i kažete nam da li imate nešto u stvari da kažete na ovu temu i da li ste nekad bili žrtva predrasuda. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste sa mnom. Svetlana, vi ste rođeni sa albinizmom, je li tako? Pa generalno moj albinizam je, da kažem, specifična vrsta i samim tim sam nailazila na dosta osuda, jer kosa kod mene je bila tamno plava da bi prešla u belu zbog moje vrste OC1B, gde se drugačije naziva kao žuti albinizam. Dobro. Pa zbog toga mi se i dan danas dešavaju mutacije gena i zbog toga nailazim čak na osudu da lažiram albinizam iz razloga da bi privukla medijsku pažnju. Pa da li je moguće da čak dotle idu te? Ljudi čak idu dotle da ja lažem da ne vidim kako treba, jer jedan period svog života nisam koristila beli štap, imala sam personalnog asistenta i donekle vid mi je bio bolji, tipa 20%, da bi u pubertetu smanjio se na 2% i sad koristim beli štap, odlično se snalazim, ali eto, dolazim na tu osudu ljudi koji su me viđali bez belog štapa pre možda dve godine. Kako ste se, Svetlana, borili sa tim i u stvari pobedili negde? Jel bi rekli da ste pobedili te predrasude? Pa ja se da kažem i danas borim sa sajber nasiljem koji trpim bukvalno svaki dan, da je to stiglo čak do pretećih poruka i do samih tih prozivki na ulici. A šta vam prete? Pa da će da mi zapale kuću, mislim klasika neka, ne znam kako bi to opisala, da meni i od, da kažem, muške populacije stižu razne gadosti, tako mogu da se izrazim. A vi ste javna ličnost?
Pa na neki način mogu da kažem da sam to pobedila jer me nije briga šta će ljudi reći o meni. Mogu, mislim, povredi me, ali nalazim snagu u ljudima dobrog srca i bukvalno u tome da želim da pokažem da svako može da uspe, nevezano da li odstupa od kalupa ili ima neki zdravstveni problem, jer smo svi mi jednaki i svi smo mi ravnopravni. Treba da budemo ljudi i da podržavamo jedni druge. Uvek kad se sjetim tako neke rečenice ili pomisli na to, meni bude bolje. Lako je to reći kad niste drugačiji, je li tako? Mislim, lako, mnogo je teško vama da prihvatite da je taj svet surov. Pa morala sam prvo da prihvatim sebe da bi mi ljudi donekle prihvatili. Ljudi će uvek pričati i ne može svako ni da te voli ni da te podržava. Pa i ne treba. Ali bitno je da imaš podršku svoje porodice, svojih najmilijih i prvenstveno da voliš sebe. Jel vi to imate? Da, onda možeš da voliš i drugi. Tako. Gordana, da vas isto predstavim, vi ste Vukova mama, je li tako? Vuk ima koliko? 4 godine, puni u petak. 4 godine, puni u petak i on se rodio sa Downovim sindromom. Tako je. Vi ste napravili profil na Instagramu koji se zove Vukova zvončica, tako? Imate 25.000 pratilaca. Ajde da vas pitam, kako ste se vi izborili sa predrasudama kojih sigurno ima svaki dan? I da li ih ima? Moram da kažem da mislim da predrasude najčešće nastaju iz tog nekog neznanja kod ljudi. I ja kada sam rodila Vuka, prvo nisam znala u trudnoći da nosim bebu sa Downovim sindromom. Išla sam na sva testiranja i mislim sve ukazivalo da je u redu. Međutim, kada je Vuk stigao na svet, za mene je to bila potpuno neka nova dimenzija života, koju ja iskreno da vam kažem, ja nisam verovala da ću preživjeti taj period. To je jako težak period za mene. Kad ste tek rodili? Da, zato što prosto, to su upravo možda moje predrasude, jer su moje bile predrasude ako imam dete sa poteškoćama u razvoju, sa nekim vrstom invaliditeta, da život moj neće biti kao kod drugih ljudi. A to je zapravo nije istina. Sve do nas, kako mi zacrtamo. Ali Gordana, ja verujem da je vaš strah više bio, mi svi imamo strah kao roditelji da će našem detetu da bude teže u životu ukoliko ima neku, ako ima nešto što je drugačije od ostalih, je li tako? Mislim da je vaš strah dolazio najviše iz toga. Jeste, jeste, svakako, ali nekako kako je prolazilo vreme, baš upravo što je Svetlana rekla, znači najbitnija je podrška. Ja sam dobila u samom startu podršku od strane svoje porodice, svojih prijatelja i nekako to meni bio veliki vetar u leđa. I onda sam na neki način, u jednom trenutku, pošto sam krenula kod psihologa, prosto da bi održavala svoje mentalno zdravlje, koje mislim da je izuzetno važno. Mnogo sam se plašila da svog tog stresa da to ne eskalira nešto i onda sam na tim terapijama, meni je ona rekla ti moraš da pišeš, ti moraš da deliš to što osjećaš jer su ti emocije neverovatne i mora da te čuje mnogo više žena. I kada sam počela da pišem, zapravo sam shvatila da oslobađam taj neki deo sebe, nekog svog tereta, te neke svoje emocije i to se pokazalo super zato što je to postala motivacija za neke druge roditelje, dece sa poteškoćama u razvoju. Počeli smo da razbijemo te neke upravo predrasude ljudi koji imaju o deci sa Downovim sindromom, osobama sa Downovim sindromom. Ja sam jako puno želela da delim priče koje sam sama jurila, nalazila sam neke pozitivne primere ljudi sa Downovim sindromom koji su sjajne priče životne. Da, ima divnih priča. Da, da, da. I onda sam ja to delila i ljudi su se oduševili i prosto život moj i Vukov danas kakav je, mislim, to je jedan prosječan život jedne porodice koja sasvim ide onako u skladu. Da li imate strah kako će njemu da bude? Jer on je sad mali, posle dolazi škola. Evo, Svetlana je rasla drugačija, je li tako, i u školi i da li vas je strah kako će kad izađe van vaših okvira? Pa znate kako, mislim da je strah sastavni deo svakog roditelja. To je definitivno. Apsolutno. Saglasna. E sada, ono što sam ja odlučila kada se Vuk rodio jeste da neće puno da razmišljam o budućnosti. Ja stvarno sa Vukom živim danas u sadašnjosti i bukvalno gledam svaki mogući trenutak i život da koristim maksimalno. Da. Moje porodice je uz mene i ja, mislim, na početku su nešto najavljivali da sam ja samohrana mama i ja trenutno nisam, mislim, samohrana sam mama kao
Vukov staratelj potpuno, ali ja i Vukov nismo više sami, tako da ja imam podršku jednog partnera. Divno. I to stvarno ide sada s tvojim tokom i mogu da kažem, evo, posle 4 godine skoro sam baš pričala o tome da nekako se stvari sve nameste. Samo mislim da je jako bitno to da čovjek bude pozitivan u celoj priči, da se maksimalno fokusira baš na dobre stvari. Ja sam sve vrijeme gledala samo pozitivne stvari i šta je to što je dobro u celoj priči i eto, na kraju nam je to i došlo i idemo korak po korak, živimo sada potpuno srećni i zadovoljni, živimo jedan dostojanstven život i nadam se da će tako i da nam se nastavi. To sigurna sam da hoće. Svetlana, koliko je vama bilo teško odrastanje i koliko ste bili u situaciji da nekad sebi kažete ne znam da li ću moći ovako? Pa, da kažem, jeste bilo teško, ali se slažem sa našom sagovornicom, s time što je rekla da se živi u sadašnjosti i ja sam neko ko sada živi za trenutak života, jer cijenim svaki minut i svaki dan koji provedem, da kažem, ili upoznam nove ljude, ili mi se desi nešto novo. A šta radite? Čime se bavite? Bavim se modelingom, također i studiram. Slikali ste se za Vogue, jel tako? Da. Također studiram turističku akademiju, tamo sam upoznala dosta divnih ljudi, sličnih mojih interesovanja, što je meni jako drago da mogu konačno da budem prihvaćena negde. Također studiram i japanski jezik. A kako si ušla u modeling? U modeling je zapravo bilo jako slučajnost. Ja sam se uvijek divila ljudima kako su oni prelepi, kao na Instagramu i tako dalje. Meni je drugarica, kad sam krenula da kažem, pošto sam imala pola bele, pola riđe trepavice, i ona mi je rekla kao, zašto ne fotografišeš svoje trepavice? Ja sam fotografisala, okačila sliku na Instagram, krenula sam kao bloger, iako do tad sam koristila samo Facebook, i zapazila me modna agencija gdje se ona meni javila da ja dođem na casting tad i tad. Neka domaća? Naša, koja radi za svjetsko tržište. Dobro. I ja sam otišla i... Jesi bila iznenađena kad su te zvali? Ja sam bukvalno bila zaprepašena. Ja sam mislila kao, ja ću otići, ali neću proći. Pored svih onih, mislim, pošto ja nisam toliko visoka, pored svih onih prelepih devojaka, gdje će mene da izaberu, kao što ja imam da tražim tamo. I ja sam otišla, potpisala ugovor. Pre mjesec dana sam postala ambasador modne agencije u Londonu. To je kao moj novi uspeh. Fenomenalno, čestitam. Hvala, gde želim da pokažem da smo svi lepi i jedinstveni na svoj način, bez ograničavanja visine i bilo kakvih mera, da svako ko želi da uspe u modelingu ili da krene da se bavi modelingom, da ne postoje granice i da svi snovi mogu da se ostvare. To se ja trudim trenutno kao ambasador te agencije. Jer i reci mi, da li su ti se javili ljudi koji možda imaju isto to što ti imaš, kojima si negde inspiracija i motivacija? Zapravo, kad sam pokrenula svoj Instagram profil i stigla do dosta velike brojke na Instagramu, javljalo mi se dosta ljudi sa albinizmom iz različitih delova svijeta, gdje su oni meni rekli da ja njima dajem motivaciju da oni nastave dalje, da neće više, čak su mi se javljale i osobe sa vitiligom, osobe koje imaju flekice po cijelom i pegice. Koje su drugačije iz nekog razloga. Koje su drugačije od standarda. Čak i osobe sa invaliditetom. Šta god taj standard bio, da. Čak i osobe sa invaliditetom. Meni je drago što ja mogu da budem podrška. Ja se trudim da inspirišem druge, ali pre svega da inspirišem sebe da bi mogla da nastavim dalje. I uživam u tome kad su drugi srećni. To je ono što me ispunjuje kada... A koliko je to lepo? A dosta ljudi je tebe učinilo verovatno nesrećnom. Ali pored svih tih ljudi kojima ja dajem inspiraciju i koji meni svakodnevno pišu kako su oni srećni ili zbog mog uspeha ili da im dajem motivaciju da nastave dalje ili im pomažem čak oko njihovih problema, meni to mnogo znači. To je neopisiva sreća koju ne možete čak ni zamisliti dok ne doživite da ste srećni zbog tuđe sreće. Gordana, kako izgleda običan izlazak sa Vukom na ulicu? Da li imate poglede? Kako se borite s tim? Često sam baš pričala o tome. Pa ja ne znam, jako često me pitaju baš zato što verovatno ljudi očekuju da ću reći da ima tih pogleda. Ja mogu ja reći da mi... se oduševim ako nema. Mi kažete da nema. Odmah ću vam reći da nema. Jer znate mislim zašto da smo nema? Kao društvo onda napredovali. Mislim da jesmo, ali mislim da isto, da jako ima veze do roditelja, zato što ja stvarno hodam ulicom nasmena sa svojim detetom.
I ja sam generalno pozitivna osoba, tako da svi me znaju kao takvu. I moje dete je nekog dete koje se stalno smeje. Tako da ja mislim da nas dvoje kada vidite na ulici, nećete primetiti Downov sindrom, primetit ćete osmehe. To je definitivno. I znam da mi često govore ljudi kako vi odskačete od mase, kako ste drugačiji, ali u pozitivnom smislu, zato što se mi zaista smo srećni, zadovoljni i mislim da se to kod nas vidi, da onda bacamo potpuno u drugi plan tu dijagnozu i možda te neke predstavlje. Da, je meni neverovatno, evo, slušajući i vas, Gordana, imam osjećaj da stvarno smo nekako kao društvo napredovali i da možemo da kažemo da, mislim, to tako treba i da bude, apsolutno ne treba da bude nikakvih pogleda. Ja mislim da je, ja stalno govorim to, ja mislim da je ovo generacija generalno roditelja koji će promeniti svet. Tako da svi ovi roditelji koje sam ja upoznala i sa kojima jako često govorim i stalno pričam na Instagram profilu kako moraju svoje deci urednog razvoja da govore o deci sa poteškoćama u razvoju, uopšte o različitostima, nekako nailazim na jako pozitivne komentare i mislim da ljudi maksimalno žele da se uključe. Često mi pišu mame koje imaju recimo dečaka ili devojčicu u grupici u vrtiću sa autizmom i pitaju me kako da se ponašaju, kako deci svoje da objasne, što me stvarno, to je zadivljujuće. I šta kažete? Pa ništa, u principu nemate pravi recept za to, samo treba da pristupite sa puno ljubavi, ne možete da pogrešite nikada. Znači, kada treba da pristupite bilo kom detetu sa poteškoćama, prosto svako je individual za sebe. Ne može ni jedno dete sa Downovim sindromom da bude isto. Nekako radite po svojoj potrebi. Ako idete srcem, ne možete tu da pogrešite, to je definitivno. A zašto Vukova zvončica? A da, pa Vuka se rodio, pošto sam dosta čitala o Downovom sindromu i osobama sa Downovim sindromom, tražila priču o njima, zamislila sam ih da su kao večita deca. I onda me to asociralo na Petra Pana i Nedođiju. I onda sam rekla da ću da mu kreiram život i put i da ćemo zajedno otići u Nedođiju. I da ja želim da budem ta njegova zvončica koja će da posipa magičnu prašinu uz pomoć koje će da leti. Tako da ja mislim da Vuk leti zbog mene, ali isto tako letim i ja sa njim i mene je Vuk mnogo toga naučio za ove 4 godine i mislim da me mnogo više naučio nego što ću ja njega ikada za ceo život. Svetlana, je li imate vi nekoga ko posipa tu zvezdanu prašinu? Pa moja majka je meni večiti oslonac, tako da mislim da su majke tu da... Da li imate brata ili sestru? Imam. Ali prvenstveno mislim da su, da kažem, i porodica, ali majke prvenstveno su koje nas razumeju i koje su tu zbog nas, a onda i mi trebamo da se potrudimo da i mi ih učinimo srećni. Da to bude međusobno. Ne znam kako da objasnim, ali... Dobro, a reci mi sa ovim novim, tvojom novom pozicijom ambasadora, da li ćeš da putuješ, koje će ti biti obaveze, koje su ti planovi u novoj godini? Pa za sada radim s time da bukiram modele tamo. Drago mi je što mi se javlja dosta devojaka koje su dosta agencije ovde odbile, a zaista mislim da u modelingu, pored samog izgleda, tu treba i harizma. I ako neko zaista, da kažem, ajde, nevezano za modeling, nečim želi da se bavi, da niko nema pravo da mu skraćuje krila, jer svako zaslužuje slobodno da leti. Tako da... To će biti i tvoja misija, da svako zaslužuje slobodno da leti i da trebamo da prihvatimo i da volimo sve ljude oko sebe, je li tako? Pa jeste. Ja se trudim da... nekako širim pozitivnu energiju, jer to je ono što podiže nas i to što zbog čega ćemo da pomažemo drugima i da se nekako ljudi osjećaju prijateljski nastrojni. Da smo svi kao jedna velika porodica koja međusobno treba da se podržava i voli. Apsolutno, voljela bi da ove tvoje reči odjekuju svuda. A isto tako bih voljela, Gordana, da i vi... roditeljima kojima će možda ovo da se desi, što se vama desilo, kako da se izbore sa tim i kako da budu srećni i nasmejani kao što ste vi i da ne strahuju za život svog deteta koje je drugačije?
Pa mislim da je to upravo ono što sam i malo pre rekla. Sigurno da ne mogu da kažem sada neki recept za sve, ali to ono što sam i ja radila. Zaista gledala sam da izvlačim najpozitivnije primere u celoj priči i to je ono što i oni treba da se fokusiraju samo na dobre stvari. Treba da veruju u svoje dete, to je ono što najvažnije. Nijedna dijagnoza ne može da vam sruši svet i neke planove za budućnost. Sve je zaista moguće. Evo, ja slušam Svetlanu i gledam večera, znači ja sam sa devojkom oduševljena, ja inače pratim na Instagramu nju i večera smo se upoznala i mnogo sam srećna zbog toga. I eto, ona je jedan tipičan primjer, mislim, kako da uopšte ne postoje granice. Tako da svaki roditelj treba samo da da puno, puno ljubavi za svoje dete kao i svako drugi, da radi se... Pa ne, ali ja sam sigurna da toga ne nedostaje. Više, mislim da smo mi svi kao roditelji u nekom večitom strahu i da je u stvari najveća bitka je taj strah koji treba negde savladati ili staviti po strani. Ono što ste vi, Gordana, rekli, ja sam odlučila da neću da se plašim i da strahujem. Da, pa čini mi se, to je kao ono, kakve su vam misli, takav vam je život, ali to je zaista živa istina. Nekako mi se čini da uvek kada razmišljam o pozitivnim stvarima, da mi se pozitivne stvari i dešavaju. Mislim, neminovno je da će se u jednom trenutku dešavati negativne stvari, ali ja uvek kada mi dođe taj neki loš period, zaista zažmurim i kažem ovo će proći, jer to zaista proći. Mislim, život je red kiše, red sunca, to je prosto tako. Samo što, eto, da se nadamo da što više bude sunca, to je ono što je najvažnije. Da. Slažem se. I Svetlana, da tebe pitam isto za kraj. Tvoj posao kao modela, da li ti je teško to što vidiš samo 20%? Kako se... Vidim 2%. 2%, izvini. Ne, opušteno. Zato što je ljudi miješaju kratkovide, slabovite, legli blind i totalno slepe osobe, pa čisto zbog toga sam vas ispravila, ništa iz loše namere. Ne, pa trebam da kažem onako kako je. Ali kako izgleda vaša komunikacija sa kamerom? Pa pre je bilo dok se nisam navikla na koju poziciju da namestim glavu, da to ne ispadne izveštačeno. Ali verujte mi da ništa nije teško ukoliko dajete celu sebe u to, ukoliko volite to što radite i živite za trenutak, da kažem, vilinske prašine. Za trenutak života nekako. Da u tom trenutku se osjećam kao da sam u nekom drugom svijetu. Osjećam se ispunjenom, osjećam se srećnom i za mene to nije samo fotografija. Za mene je svaka moja fotografija ili fotografija bilo koga drugog nešto što mi možemo da gledamo sa mnogo različitih uglova gdje ćemo osjetiti emocije toga što je neko hteo da prenese. Svaka fotografija ima svoju poruku i da kažem svoje skriveno značenje i svako će protumačiti na drugačiji način. Fotografi mi uvek izađu u susret i uvek imam predivan tim ljudi oko sebe. Tako da moj vid uopšte ne predstavlja problem i neće predstavljati problem. Tako da ono što volite, ništa ne može da vas spreči. Mene, da kažem, konstantno bole kosti, ali to ne znači da ja neću stajati i da se neću boriti i to ne znači da će sad ceo šuting presedeti. Tako da ne postoje granice ako si spreman da se potrudiš. I što bi rekla onima koji se sada bore sa nasiljem samo zbog toga što su drugačiji? Pa rekla bi da uglavnom ti ljudi koji vređaju, da je meni njih žao jer oni su nezadovoljni svojim životom i onda gledaju bilo što da pišu. Ljudi će uvijek pisati i uvijek će se naći neko. Ali također bi rekla da treba da se potrude da ih to ne dotiče, da budu zadovoljne sobom i da budu ponosne jer ništa nije bez razloga. Sve se dešava sa nekim razlogom i tako da budimo srećni što smo drugačiji. Ja kažem, svako je drugačiji i poseban na svoj način. Svi smo drugačiji, tako je, apsolutno. Hvala vam mnogo što ste malo viline prašine doneli u ovaj studio. Stvarno treba da čujemo i slušamo ljude kao što ste vi, zato što ste vi u stvari prava inspiracija za sve nas. Tako da hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. A u ski centru Tornik počela je ski sezona i to po prvi put u punom kapacitetu. Otvorene su sve 4 staze. U funkciji su i 2 poligona za decu i skijalište za početnike, kao i bob na šinama.
Skijaše i bordere, njih oko 1000, koliko ih je danas na Torniku, otvorene su po prvi put sve četiri staze. Tornik, Zmajevac, Čigota i Stankova Ravan. Došao sam da učim malo, ja sam početnik, nažalost, ali eto, ide malo, vidim puno ljudi ima i nadam se da se neću povredi. Fantastično, ne mogu da stanem. Jezda ima tri staze, ali sasvim dovoljno. Za početnike ima jedna crvena, onako srednja i crna, koja je urbana, koju sam sad probao i nikad više. Zašto? Treba malo još da naučim. Ipak, skio sam zadnji put 2013. tako da, ali brzo se vrati čovjek, to je ko vožnja biciklom. Skijam od 5. godine života, samouk, staze su kakve nismo imali, ove su dobre i to je to. U funkciji su i dva poligona za decu i skijalište za početnike, kao i bob na šinama. Cena ski pasa na Torniku je 2400 dinara. Na stazama ima oko 30 cm utabanog snega. Prvi dan skijaške sezone je bio besplatan. Subota i nedelja, za subotu i nedelju važiće popust od 30%. Tokom pretprodaje koja je trajala skoro mjesec dana, odobravali smo 15% i 10% popusta na cenu ski pasa. Sada trenutno, odnosno do kraja sezone, važiće 5% popusta putem web shopa Skijališta Srbije. Naravno, tokom zimske sezone imat ćemo određene termine kada ćemo odobravati dodatne popuste. Ski centar Tornik radi od 9 do 16 časova, a do njega se može stići i vožnjom Gold gondolom od centra Zlatibora. Igor Jagić je modni kreator koji je predstavio svoju kolekciju za novu sezonu na jedan neobičan način. On je na modnoj reviji, ili možda bolje reći modnoj predstavi, Sedma dimenzija, pokazao kako različite žene imaju nešto zajedničko, a to je moda, naravno. Igor je danas sa nama. Dobar dan ili dobroveče. Evo vidim da je veče. Kako si? Hvala na pitanju, Manja, i hvala na pozivu. Pre svega, baš mi je zadovoljstvo da se družimo danas. I meni isto. Reci mi, modna revija se desila, odnosno predstava, prošle nedelje, je li tako? Tako je, tako je. Prošle nedelje smo u četvrtak imali, to je modna izložba, ja sam to tako definisao i samim tim ujedno i prikazao sam novu kolekciju za jesen zimu 2021-2022 i to smo prikazali u hotelu Ceptor u Beogradu i stvarno je bilo jako, jako uzbudljivo. Ja sam nekako hteo da prikažem tu, mislim, iskoristio sam, naravno, to je više bila igra Sedma dimenzija, ali sam u suštini hteo da prikažem tu neku novu realnost i da ispričam priču o toj nekoj novoj realnosti koja nas je zadesila sada. Pa to, mislim, naravno, koronavirus koji je potpuno promenio sve živo na globalnom nivou, uvukao se u sve pore, da li je to društvo, da li je to način ponašanja i način odevanja, u krajnjem slučaju definitivno se sve promenilo. Imali smo trenerke dve godine konstantno. Tako i one fotografije sa Bade Bantilima, ono što je bilo na društvenim mrežama, jako popularno. Tako da to sam iskoristio da to bude jedan motiv, da se ispriča ta jedna malo priča koja malo opet ide dalje od mode i koliko je sve to sa nešto novo i drugačije, a koliko je bitno da prihvatimo tu novu realnost i da budemo dovoljno fleksibilni da, kako god da ne izgledala, negde sa njom izađemo na kraj što bolje. Dobro, to je realnost koja nas je zadesila. Šta je u stvari bila inspiracija? Da, inspiracija za ovu moju kolekciju Sedma dimenzija je bila tehnologija. Pre svega, da, tehnologija je nešto čime sam ja generalno opsednut. Da li je to high-tech, da li su to ovi gadžeti koji sve više i više iskaču na sve strane. U krajnjem slučaju tako je nastala i saradnja baš i sa kompanijom Ceptor koja je mene podržala za ovu moju izložbu i stvarno je modeli su onako izgledali veoma futuristički, sve je izgledalo totalno drugačije. Imali su neke high-tech naočare, pa ne znam ti, neki pročišćavače vazduha. Baš sam onako teo da, jer ta tehnologija... Ali je stvarno to sad trend. Ti prečišćivači vazduha. To je ekstra trend sada. Absolutno je trend. Da, veoma je veliki trend i to je nešto što sada, mislim, u krajnjem slučaju iskoristio sam priliku da, jer to je popularna i tema sada, prosto ekologija, zaštita životne sredine i prosto tog čistog vazduha i svega. Tako da je to stvarno bila jedna super saradnja i to je super se to na kraju rezultovalo, da tako kažem. Prikazali smo jednu novu priču. Tehnologija je ušla u modu uveliko. Sad imamo i te digitalne revije. Ja sam skoro dobio poziv baš od jedne kompanije iz Milana da oni organizuju reviju, ali da reviju nose, kako bih to rekao, modeli koji nisu realni, nego to su neki 3D modeli, to su nekim programima se radi i tako dalje. Da, ali
to se nije desilo, tako da... ali verujemo da će da se desi. To će se, nadam se, manje desiti u nekom momentu, ali ja sam odlučio da to ovako uradimo. I imao si zanimljivu i koreografiju na reviji. Jeste, da. Koreografija je bila veoma zanimljiva, jer sam i tu voleo da upišem nekako čitavu tu priču. Nekako si, sva čula si pokušao negde da dotakneš, ili tako? Tako je, da. Pa koreografija je stvarno bila strava, mislim, fenomenalna strava, eto, žargonski rečeno. Ko je radio? To je radila moja dugogodišnja prijateljica i saradnica Jovana Ikunić, koreografkinja, ona je stvarno izuzetna. Devojka, između ostalog, bila je i model. Tako da je bila i učesnik u celoj toj priči. Imam stvarno tu čast da stvarno radim sa divnim ljudima, da sarađujem sa divnim ljudima. Meni je, pored Jovane, to je bila i Duška Jovanić, moja dugogodišnja prijateljica. Divna Duška. Tako je, divna Duška i moj poslovni partner. Uvek smišljamo i izmišljamo neka čuda, tako je došlo i do sedme dimenzije, koje smo zaista nekako svo troje izgurali jako lepo i uživali smo u čitavom tom procesu. Kako si birao modele? Modele sam, ja sam, pa, hteo sam da pomerim granicu i tu, moram da ti priznam. Pa znam, zato te i pitam. Da, to sam odlučio. Imali smo stvarno od, recimo, devojaka od 20 godina do zrelih dama od nekih 55 godina. To su potpuno žene koje su vrlo bave nekim normalnim poslovima i koje su potpuno dolaze iz svojih nekih privatnih, lepih životnih priča. Hteo sam da se to malo pomeri, jer i ta priča... I hteo si da se svaka od nas može identifikovati sa nekom od modela. To mi je jako bilo važno. To mi je bilo jako važno, jer mnogo puta u svom poslu sam čuo, pa sve to lepo, ali kako ću ja to da obučem? E, okej, eto ga odgovor. Odmah smo to rešili više, da ne postoji problem. E, si različite veličine modele koristio? Sve smo imali različite. Znači, različite godine, različite konstitucije, različiti vizualni identitet, i tu smo imali vrlo onako, sam se igrao i dopustio da se stvarno prikaže jedna različitost i raznoliki taj dijapazon modela. Više nisu ove modeli samo tanke, vitke, mlade devojke. Mnogo se menja taj trend. Sve se to promenilo, da. I tu u čitavom svetu je tako. Pa u čitavom svetu, vi sad kad odeš na sajt, na primer, Zara i H&M-a, sada ćeš da vidiš, mislim, Zara i H&M, što je ovde kod nas zastupljeno, ali i svugde u svetu, vidjet ćeš sada modele koji su različitih veličina. Jeste, jeste. A nekako se brzo promenilo. Ili su dugo pričali o tome, a onda se sve naglo promenilo. Ja mislim da je to. Ja mislim da je to svakako ta inkluzija koja je u modi sad postala veoma, veoma zastupljena. Da. Odjednom su oni to udarili, što bi se reklo žargonski, onako jako i punom snagom, da se jednostavno malo to promeni, jer čini mi se da konzumenti su postali prezasićeni, ne znam da li će sad to biti politički korektno, da kažem, tih presavršenih lica koje vidimo, prosto, jer šta je savršenost danas? Mislim, savršenost je i nesavršenost, ali tako imamo to, to je neka tanka nit koja to deli. Jeste, ali ja to stalno pitam moje goste sa kojim pričam o modi i o tim photoshopovima i svemu ostalom. Ja negde mislim da mi ne želimo da gledamo nas obične na tim novinama, niti na tom ekranu, i nisam sigurna koliko i želimo da gledamo osobe koje liče na nas na tim sajtovima, ako me razumeš. Da, razumem, da. Zato što negde oni vama prodaju i san da ćete vi možda tako i da izgledate u toj haljini. Da. Pa ima tu sad mnogo toga. Sad imamo, ne znam, postoji onaj zakon, recimo baš apropo tog photoshopiranja, koji čini mi se u Danskoj da je postavljen, a to je da oni su tamo zabranili da svaka retuširana fotografija mora da ima ispod ono disclaimer note, da mora da se nagovesti, jer su oni tamo imali neki kontra momena da su ljudi toliko želele da izgledaju kao ti modeli photoshopirani, da su čak, mislim, odlazilo u te neke granice, da su ljudi postali jako nezadovoljni svojim fizičkim izgledom, i onda su obrnuli pravila igrice i zapravo počeli da stavljaju vrlo te neke prirodne momente, ali naravno da bude obazrivo, jer može da se zove i kontra efekat, naravno, da ne bude baš nešto previše pušteno. Pa jeste, znaš, to je mnogo tanka ta linija gde u stvari šta mi kao konzumenti želimo u stvari da vidimo
na tim reklamama, u novinama ili bilo gde. Mnogo diskusija na tu temu se pojavilo sad od kad se pojavio nastavak Seksi grada. Jo, da. I koji gledamo, verovatno. I ti, ne znam, ili gledaš? Odgledam, već sve čekam novu epizodu. I ja isto, ali je ta inkluzija i sve to o čemu smo pričali nekako su nagurali sve u ove epizode, da slučajno ne postoji ni jedna tema koja politički je korektna, a da nije ušla u seriju. To je tačno. Ja mislim da oni nisu štedili. A moda se negde izgubila. Jeste, pa moda, da. Pa mislim da su kritike, bar ono što ja vidim po Instagramu, to je salva nekih negativnih komentara, posebno na stajnik Carrie Bradshaw. Jeste, mada je u ovoj posljednjoj epizodi kad je obukla onu belu... Izvukla se malo kad je tu belu haljinu obukla, ali suštinski izgubila se moda. I negde smo očekivali svi da će to biti neki trendseterska serija, u stvari nije. Reci nam ti, šta nam dolazi kao modni trendovi za ovu sledeću 22. godinu. Da, pa mislim, definitivno trend je taj komotitet i komfort koji je užasno sada važan i nešto što je generalno, malo pre smo pomenuli, brendove svetske i stvarno, oni baš propagiraju da to bude udobna moda i ono što je, čini mi se, to sam ja nekako zaključio, da je to moda koju, ne sad jedna haljina i više nikada, nego da je to komad koji može da se koristi non stop. I na više načina. Na više načina, da bude nekako otvorena, da imamo više opcija, da nema onog skladištenja garderobe i onda ono večitog šta da radim sa punim garderoberom i onda muka, jer niste od toga nismo iskoristili. Znači da tu postoji neko promišljeno i smisleno korišćenje i konzumiranje mode, što opet onda dalje dovodi do onog trenda, od te ona sustainable, onaj fashion, prosto da se stvarno smisleno koristi moda, da to nije, to sam stvarno, ja se potrudio da uradim sa svojom kolekcijom sada, da svi ti komadi koji su bili prikazani. Šta si uradio? To je to, ja sam apsolutno prvo postavio da bude vrlo, da odgovara svakoj građi, pod jedan. Druga stvar, da svaki taj komad garderobe bude dovoljno elegantan, da može da bude, recimo, odgovara i poslu, da se nosi za posao, a opet i da bude komad garderobe koji može da se obuči da se ode, ne znam, na piće sa društvom ili već šta god. Znači, da može da bude prilagodljivo svakoj prilici i to je nešto što čini mi se da danas moderna žena vrlo drži do toga. Da nekako želi da bude u svakom trenutku spremna, jer dinamika je... Da joj se garderoba u stvari adaptira na temu, odnosno na event na koji ide. Da li je to dnevno, da li je večernje. Tako, upravo to, jer mislim, dešava se danas vrlo lako da ode se na posao i kao idem posle posla kući i u stvari se samo dogodi potpuna promjena rasporeda i samo se dogodi neki novi događaj, trči dete, trči sastanak, odjednom nešto se promenilo, a recimo otišla je ta devojka na posao potpuno misleći da je to, ide na posao i kao vraća se kući, a nije onda spremna za ove neke ostale događaje koji su uleteli za taj dan, tako da to je upravo taj neki moment koji je u modi jako sada važan i treba da se vodi računa o tome. Reci ti meni konkretno šta će biti. Konkretan komad. Tako je, šta će biti u modi? Da, znači sa koji su sada potpuni hit, Manja, to moram da ti kažem. Da li su sa koji ili su oni kao oversized ovi krojevi, to je sada potpuni hit, pa onda tu sad ko voli veže oko struke neki pojas, malo da se istakne figura i tako dalje. Čak i sako haljina, to sam primetila isto da je veliki hit. Pa to rade, ako je duže, to je u najavi postaje haljina. Iako možda dizajner je u jednom trenutku nije poželao da to bude haljina. Očas posle se to desi. Pantalone. Koje? Kakve? Duboki struk, onaj takozvani. To je najlepše stoje svim ženama. Da. Pa da, ističe figuru fenomenalno i pritom produži nogu. Tačno, evo isto vreme smo rekli. To je to, da, definitivno te dugičke pantalone, da li su do poda, sad sve zavisi kako voli ili nešto tu do gležnjeva, ta neka dužina. Imamo, dešava se moment i sa onim, stadi mi sada mozak, to su ti kao neki, da li su to džemperi, da li su to neke sweatshirts, kako sad se to zove. Hoodies, ja sam htjela da kažem. Može i tako, samo bez kapuljača. Duksevi. To je reč. Tako da su i to isto sada. Sve to tako što je tako lagano,
možda ružan termin apadrapan, ne, nije. Pa dobro, nije, da. Ali tako konforno, opušteno, da se nekako lepo osjećamo. I nekako je sve manje pravila, jel da? Ne. Nekako možemo da nosimo i na štikle duksericu, nije nikakav problem, na mini suknju može, kajš na duksericu, sve može sada. Sve može, apsolutno. I nekako ta street style moda o kojoj se kao priča već, ja ne znam koliko dugo, si je sada nekako avanzovala i postala ta high street moda. Tačnije da se taj neki luksuz koji kao smo, to su bili te neki glamour luksuz, se na neki način spojio sa street style modom i sad je to postala neka zanimljiva fuzija i to je sad nešto što je potpuni hit. Znači, vrlo lako može da se desi na tu neku, recimo, duksericu koja tako begi i tako visi, neke te pantalone, recimo, idu recimo minđuše, od neke elegantne minđuše koje su se inače ranije nosile na crvenom tepihu. Da, ili i salonke, na primjer, dole. Bez pardona. Da, ili recimo pantalone koje su od materijala, recimo pamuk, kao što je za trenerku, samo je tako ukrojeno da izgleda kao pantalone. I onda recimo štikle, dole salonke, sandale već ko šta voli, gore neka, ne znam, rolka, neki taj oversize, neki sako, te neke elegantne minđuše, neki elegantan nakit i to je sada potpuni hit. A reci mi, gde možemo da kupimo ovu tvoju kolekciju? Moja kolekcija sada i inače moje stvari idu sve online. Znači, to je jedna od stvari koje moram da kažem. Da pa evo vidiš da sam te pitala. Od korone, a nisi hvala, mi rekao da trebam. To su stvari, definitivno nakon korone sada i već kako god, ona je definitivno uticala na to na svest potrošača da koristi se internet i da se kupuje online. Tako da društvene mreže sve je dostupne, znači tu je sajt, i sve se tu nalazi i online. Jel imaš dovoljno? Da. Ide sasvim dovoljno za mene koji sam nekog, ja postojim 4 godine kao modni dizajner, dosta toga lepog se tu izdogađalo i to sve nekako prirodno, organski rasti, razvija se, prosto i taj neki broj klijenata koji za sada postoji je totalno adekvatan tom količini stvari koju ja izbacim. Kako često izbacuješ kolekciju? Pa znaš kako, ja što se tiče kolekcije, ja idem jednu godišnje. To mi je fora od početka i to obožavam. Ne znam, to sam se zaljubio, taj svoj koncept, iako su mi to rekli. Ali inače, je li to inače koncept kod kao svetskih dizajnera? Pa nije. Oni rade dva. Oni sigurno. Ili rade Fashion Milano, Paris Milano, New York. Oni idu dva puta sigurno, onda uleće ona Cruz čuvena kolekcija, onda imaju one od couture, tako da faktički iz tih brendova velikih ide bar po 4, a onda malo, malo... Ali vidiš kako su našli super način u stvari da više stvari prodaju. Da imaju te pod kolekcije i sada imaju te poznate kolaboracije. A to stalno rade. To je sada veliki hit. To je sad veliki hit. Pa da, zato što su prišli nekako tim endorserima takozvanim, koji su zapravo kao njihova neka zaštitna lica i primetila se sigurno da su otišli van, ono ranije su to bile isključivo samo javne ličnosti, ne znam, glumice, pevačice. Pa ne, pa evo sad Fendi i Kim Kardashian su napravili čudo sa Skimzi Fendi. Jao, jeste, da, to je nastao, da, to je džumbus nastao. Jeste, pa sad u Londonu ne možeš nigde da kupiš ništa. Ne postoji. Zve je sold out, ne postoji nigde. Oni to kako puste posle 5 minuta. Mislim, tako sam čula. Jeste, stvarno je tako. Tako da oni to sad udaraju maksimalno na te influencere, jer ona je faktički influencerka, mislim, to nije nikakva tajna, nije uvreda, nije glumica, nije prvačica. Sve putem njih to ide, to su im najjači oglašivači sada, tako da to je neki... Pa dobro, ali to je neka budućnost, verovatno će doći i ovde, je li tako? Pa ja mislim, ovde se i dešava. Dešava se, ali jako malo, još uvek se to nekako probija, dok nekako to naše tržište koje je modno, koje još uvek nije toliko jako koliko bi trebalo da bude. U saradnji sa tim influencerima, stvarno imamo super baš influencere, ne znam, bili su baš i kod mene na eventu, stvarno imamo sjajne ljude koji super to rade i koji i trebalo bi to nekako da se... Pa jeste, ali čini mi se da nam je modna industrija dosta mlada i onda verovatno treba još malo vremena. Mislim, mi sada imamo toliko fenomenalnih dizajnera koji su se pojavili u poslednjih 5 godina, na primer, koji će verovatno za 5 godina, odnosno vi ćete za 5 godina da pravite te kolaboracije sa nekim influencerima možda i ranije. Ja se nadam, zato što mislim da stvarno mi imamo jako, kao što si rekla, stvarno imamo izuzetno talentovanih ljudi ovde i koji se bave modnim dizajnom. Nekako samo treba, čini mi se, da malo budu jači i da malo više shvate da moda nije samo baš umetnost, nego da je to biznis. Tako je. Ozbiljan biznis. I da to se, samim tim što je biznis, se prosto pristupi tome na taj način i da istraju. Nije lako uopšte formirati brend, napraviti svoju modnu priču, posebno kada to
prilepiš svoje ime na to. Mislim, to je malo ume da bude malo intenzivno i malo teže, malo izazovno. Ali samo da se bude malo nekako istrajniji u čitavoj toj priči i da pored te istrajnosti se formira to tržište modno i da mi jednostavno pokažemo šta umemo, šta znamo i zašto ne bi, zašto bismo, ajde, gubili klijente, znači kupce koji odlaze i kupuju strane dizajnere, a ne konzumiraju nas, ove dizajnere koji dolazimo iz Beograda i Srbije, kako god. Tako je. Dobro, za kraj mi reci planovi neki sada da uživaš u ovom... Ja planiram da uživam malo. Da uživaš malo, hoću da uživam. Da, kada si me pitala, kad sam se ovdje, kako sam umoran jako, tako da planiram malo da se odmorim. Ja jako volim Novu godinu, meni je Nova godina i taj Christmas spirit, samo bez euforije, po gradu i gužbi. Da, jeste, to je, to baš opterećuje. To malo me opterećuje, znači, ali to, tako ta jelka, kao što je lepa ovdje u studiju, ono u kući, ta neka muzika. Ima još jedna tamo, da, baš su lepe, jako su lepe. Hvala ti mnogo što si došao kod mene, što si bio moj gost i nadam se da ćeš doći uskoro da pričamo možda i o nekim drugim temama, ne samo o tvojoj modnoj liniji. I želim ti sreću sa kolekcijom. Hvala puno. Hvala ti. Hvala Manja. U našoj zemlji postoji nekoliko kuća mogućnosti. Baš one pružaju novu nadu za mlade koji su odrasli bez roditeljskog staranja. Naša Danica danas nam otvara vrata doma Centra Zvezda. Ovo je kuća organizacije Centar Zvezda. Upravo ova kuća postala je pravi dom i utočište za veliki broj mladih koji su odrasli bez roditeljskog staranja. Mi danas baš njima kucamo na vrata. Izvinite zbog nereda, ali mi smo u poslu velikom. Šta trenutno radite ovde? Radimo svašta. Šta je to svašta? Novogodišnji program, sveće, kutije, ukrase, čestitke. Sve što ljudi hoće da kupe kao korporativni poklon mi napravimo. Zbog čega to radite? To radimo da bi kuća mogućnosti mogla da opstane. Mi nemamo sponzore koji plaćaju program koji je za decu koje izlaze iz domova i hraniteljskih porodica nakon navršenih 18, te smo uzeli stvar u svoje ruke. I od toga plaćamo svoje režijske troškove, kupujemo namirnice, kućnu hemiju, plaćamo stipendije, lečenja, šta god treba za našu decu. Koliko dece korisnika ima ovde? Naša deca su stvari mladi ljudi, oni su svi preko 18 godina, ali ih od Milošte tako zovemo. U kući u Beogradu ih ima trenutno 9. A ukupno u programu u Srbiji, znači imamo još Niš i Kragujevac, 20. Nado, kada si ti došla u kuću mogućnosti? Ove godine, 2. avgusta. Gde si bila pre toga? Pa bila sam privremeni smeštaj u prihvatilište. Posle su nas zatvorili zbog korone. Bila sam 16,5 meseci zatvorena, to je bukvalno zatvor. Ti si odrastala u hraniteljskoj porodici. Kako si uopšte došla u hraniteljsku porodicu? Pa ja sam, nađena sam, kako sam došla. Prvo su, policija me našla. U liftu me našla, pa posle su me onda kod lekara da oni to da vidi koliko je beba stara, šta ti ja znam, i onda posle u Zvečansku, onda iz Zvečanske kod hraniteljske porodice. Da li si nekad pokušala da nađeš svoje roditelje? Nisam. Pokušala sam, ali nisam. Sad život ide dalje. Vidim da si baš borac. Da, borac. Ja, gore. Idem do pobjede i šta je bilo, bilo je. Tako, radi na sebi, tako, dva posla i to mi mnogo znači. Ja prvo radim u kafić pre podne, pa posle prodajem lice ulice. Koliko može da bude zahtevna ta prodaja? Ja sam u zimi prodavala, bilo je teško. Sneg, ono, hladno, minusi, mislim, kupovali su ljudi, znaju da mi nije lako. Mislim, svima, ne samo meni, svima prodavcima. Nada, zato što si tako pozitivna i zato što... Svi ti kažu da si pozitivna.
Kao imam lep osmeh i tako. Od nas dobijaš jedan mali novogodišnji poklon. Ja ostavljam. Hvala vam puno. Crvena radost. Hvala vama što ste nas ugostili, a svi vi koji želite da Kući mogućnosti date još više mogućnosti, obavezno ih kontaktirajte na Instagram i Facebook stranicu Centar Zvezda. Takođe, tu je i web sajt www.centarzvezda.rs. Gledali ste Mi danas, mi vas čekamo na istom mestu sutra od 16 časova, a do tada ne menjajte kanal. Želim vam prijatno večer.